Keva mi je rekla, ja bih samo želela da budeš dobar čovjek. I zajebala me. Zato što je trebala da mi kaže, ja bih samo želela da budeš srećen. Duboko verujem u to da je ključ uspeha zajednice da ti bude više stalo do opšteg dobra nego do sopstvenog. I da se na tome bazira sve. Da sam imao gde da čujem priče koje sam hteo da čujem u pojačalu, ja ga nikad ne bih napravio. Pa vidi, mislim, ako nemaš to imena, onda ti nije zaista stalo da to radiš. Ja na svoj način pokrećem teme koje su za društvo važne. Moj posao je da napravim nešto što je vredno pažnje. A do koga će to da dođe, vidi, 20 godina sakupljanja nekakvih ljudi u svom okruženju dovede do toga da imaš neki društveni kapital, pa ne krećeš od nule, krećeš od nečega. Realnost je da postoji konačan, ne preveliki broj ljudi koji ma ovako nešto prija, interesuje ih i tako dalje. Grad je predivan za vožnju noću, jer tad nema ljudi. Treba reći, jer što ja to ne bi rekao, što se ne bi zamerio nekom bar u ovom podcastu, jedan prosečan programer ne može da bude bolje plaćen od sudije Vrhovnog suda, vrhunskog hirurga ili bilo koga ko radi neku takvu stvar koja zaista ljudima menja živote. Znači, ne možeš da nađeš normalnog konobara mlađeg od 30 godina. Majstori trenutno dobri imaju dnevnicu koja je viša nego u IT-u, jer ih ima manje. Kad smo postali narod koji izbegava sve što je teško. Hvala što si me zvao u 100. epizodu, hvala što me taguješ redovno u epizodama kao inspiraciju. Lepo je biti inspiracija nekome ko radi sjajne stvari. Jer imam predstavu koliko smo mi pričali, ali to je u ostalom tvoj problem. Gotovo ništa ne uspe u prvom pokušaju. Još podcast 1. Pozdrav svima, dobrodošli u Još podcast 1. Moje ime je Ivan Ćosić. Na početku želim da se zahvalim što nas gledate, što nas slušate. Ostavite nam neki share, like, subscribe, a posebno komentare, naročito posle ove 100. epizode. U ovoj epizodi gost mi je moj stari drug Ivan Minić, stari prijatelj. Jedan od ljudi koji su me inspirisali da pokrenem ovaj podcast, naročito sa njegovom čuvenom pričom koji je bio savez za sve podcastere, napravite spisak od 100 ljudi sa kojima ćete razgovarati u svom podcastu i to će vas terati da izdržite. Zato sam želeo da sa njim pričam u 100. epizodi kada ispuštujem taj njegov savet za svoj podcast. Na početku također želim da se zahvalim našim sponzorima, to su Beans Kafa, uz koju razgovaram sa svojim gostima. Beans želi da vam neke super kafe donese do vašeg doma ili do vaše kancelarije. Pogledajte njihovu ponudu, linkovi su u opisu ove epizode. Naš drugi sponzor je Scandinavian Design Center, u njihovim stolicama sedimo i ovo će biti svojevrsni test za njihove sjajne stolice, tako da pogledajte. Scandinavian Design Center je zastupnik super skandinavskih brendova za Srbiju. Takođe njihov link je u opisu ovog podcasta, proverite, kliknite na taj link, a da vas ne bih dalje zadržavao, uživajte u ovoj epizodi i hvala vam što ste uz nas svih ovih 100 epizoda do sada. Šta ima novo lepo? Može neko lakše pitanje. Ima, ne znam, ima svašta nešto, kod mene se uvijek nešto radi, ali nadao sam se da će ova godina da počne malo bolje. Ispostavilo se da, ok, po nekim parametrima jeste počelo bolje. Ništa o čemu trenutno mogu da pričam, jer ništa nije ni završeno, niti je u fazi da može bude vidljivo, ali kao ima nekih zanimljivih dešavanja. Ali naravno ta neka navala lavina loših vesti je nekako sve prisutna i mislim da situacija oko nas definitivno veoma apeluje na našu rezilijentnost. Nisam siguran koliko ćemo sve izdržati to sve, ali vidim i iz razgovora sa ljudima i sve da su na ivici od svega. Sa jedne strane imali smo COVID koji je bio takav kakav je i naravno da nikome nije prijao i naravno da je to sve bilo užasno, ali si sa COVID-om imao imminent threat, što bi rekli, dakle, nešto konkretno se dešava od čega treba da se plašiš i
kao ako izbjegneš to, u principu si okej, ako baš vodiš računa, bezbedan si, neće ništa biti. A sad mi se čini da se jednostavno loše stvari dešavaju, kao posljedica svega i toga što ne vodimo svi računa i lošeg života i lošeg vazduha i svega i stresa nagomilanog 30 godina nazad. Ali nekako se koncentrovano manifestuje sada i čini mi se da ono jako malo lepih vesti. I onda kad ima neka lepa vest, da se onako prilično očajnički držimo za nju. A, pa zato sam i počeo, pošto ono, vi ste uveli to, pa ste posle dodali ono mančmelo pitanje, kod tebe je to obeležilo podcast i onda su i drugi počeli isto i onda kad sam pričao sa Draganom iz Skillsa, on je rekao kao, on u stvari počinje pitanje s ono, ljudima razgovor šta ima novo, ali obavezno doda lepo, kao batali ružno. Pa mislim, novo je da ćemo da obrnemo još jednu brojku na kilometar satu ove godine i to je to, i da ćemo da nastavimo svi da se borimo i da statistički i dalje u dobrom procentu pobeđujemo. Tako da, to je to. Dobar procent šuta. Pa mislim, znaš kako, skoro sam baš nešto kroz ono konsultantski rad imao neku diskusiju sa klijentom koji je vrlo bio zabrinut šta će da se desi sa nekim projektom. Ja nisam bio ni izbrza toliko zabrinut, iako jesam neko ko, ne mogu da kažem, preterano brine, ali je vrlo obazriv oko stvari, ne daje obećanja koja misli da se neće desiti i tako dalje. Vrlo sam odgovoran prema tim stvarima i on gleda i u panici. Ja nisam, ja sam, u principu sam siguran da će da bude okej. Da li ćemo postignemo ono što bismo hteli, ono što smo obećali hoćemo, ono što bih ja voleo, ne znam, vidjet ćemo. Ali sad naravno to traje i on je u frci i sve, ja mu kažem kao, brate, nema garancija, ne postoje garancije. Pa da, kako to možda mi kažeš? Pa tako je. Ali ono što isto mogu ti kažem na bazi iskustva ovih 20 kusur godina, na mene najniža kvota. Pa sad ti vidi šta ćeš, znaš. Prosto, ono, idemo, probamo, radimo, uporni smo, ne odustajemo tek tako, obično u nekom trenutku probijemo tu neku barijeru koja je problem i onda stvari idu nekim boljim tokom i generalno, ono, ne odustaje od stvari u prvom pokušaju, gotovo ništa ne uspe u prvom pokušaju. A u ovom prethodnom periodu izdosi knjigu, jel te naziv knjige najbolje opisuje? Ne znam da li me najbolje opisuje. Jeste jedan od načina na koji su me ljudi opisali, ljudi koji me poznaju. Ne baš jednostavan, ali veoma dobar čovjek. Jeste jedan od za načina... Za one koji samo slušaju. na koji me ljudi opisuju. Jedan drugi koji isto bio opcija za neku narednu knjigu je Harsh Truths and Unfiltered Opinions. Aha. Dobro. Što je isto onako dosta ovako karakteristično i jeste negde vezano uz surova istina i nefiltrirana mišljenja. Pa recimo, mislim, ne bih ja mogao prevedem takve stvari nikad, jer izgubim gomilu nekih ono, kao kad optimizuješ audio, to mi je taj osjećaj. Či i dalje je to ta pesma, i dalje je na ono monofonoj melodiji Final Countdown, da. Ali nije to je, ne mogu ja to tako. Stvari koje sam zamislio na jednom jeziku, ja ih doživljavam na tom jeziku i to je to, i bukvalno sam došao u fazu da pola stvari razmišljam na srpskom, pola stvari razmišljam na engleskom i to je to. Mislim, mogu naravno nekada... Pa ja volim da objasnim. Razumem, ali znaš kao, nekako nisu mi te stvari iste. To je moj matori nekad znao da kaže kao, znaš, prevedi u duhu jezika. Da prevedeš značenje nije neki naročit problem. Značenje može prevede svako ko razume bazično, ali prevesti nešto u duhu jezika je zapravo jako
jako komplikovana stvar, zato što ako je književno delo, baviš se mentalitetskim stvarima, mentalitetske stvari se ne doživljavaju isto na matičnom i na jeziku prevoda. I teško je udahnuti dušu u nekom prevodu. Neki ljudi to zaista umeju da rade i onda ti imaš situaciju da su neki pisci prevedeni bolji nego što su u originalu. Da. Sa druge strane imamo mnogo više ovih drugih primjera gde... E, ali mnogo se cimaju u posljednje vreme ljudi baš zbog toga, jer onda ti prevodi budu primećeni jako. Pa, meni se dosta često dešavalo da knjige koje sam pročitao u originalu kupim na srpskom, krenem da čitam i posle 5 strana kažem, brate, ja ovo ne mogu da čitam. Pozdrav za prve kompjuterske knjige svoje vremena. Najveći problem koji imam, koji mi se desio par puta i posle sam saznao da to nije baš ono, nije baš retka praksa, je da ja ipak istrajem i iščitam recimo, ne znam, 60 strana i onda provalim da je različit stil. Što znači da je jedna osoba prevela 40 strana, pa je druga osoba prevela drugih 40, pa je treća prevela trećih 40. Aha, aha. I to je strašno. I to su neke mikro stvari koje verovatno normalna osoba ne primeti. Ali ja primetim da to počne da me nervira, da se ne koristi ista frazeologija, da nije neko uzeo i makar ujednačio to sve, nego je prosto gledao kako da što jeftinije prođe. Što, mislim, razumem izdavače, ali nisam ljubitelj takvih praksi, posebno za stvari i za knjige koje mislim da mogu nekome da promene život, da nekome mogu da ono, popale neke lampice. Tu su detalji važni. Meni su makar uvijek bili. A što se tiče ove moje... Nemam ja tu bog zna šta pametno da kažem. Mislim, to nije trebalo se desi. Ali se desilo. Šta nije trebalo se desi? Pa nije trebalo da nastane. Nije bilo planirano da nastane. U nekom master planu šta će da se dešava tog meseca, te godine, nije postojala knjiga. Aha. Niti je postojao plan šta ta knjiga treba da bude. Ja sam seo jedno veče, napisao 15 strana, pročitao ujutro to što sam napisao i rekao, ok, ovo dobro. Da, može bude bolje, sve može da bude bolje, ovo je dobro. Najde ja otkucam šta još mi stoji na pameti i faktički ono, nepune tri dana sam napisao sve. Nisam pročitao sam samo to prvo što sam napisao. Jer sam bio u fazonu, ono, izašlo je, ako krenem da čitam, krenut ću da ga prekrajam, ako krenem da ga prekrajam, nikad kraja. Nešto, prvo, verovatno nikad kraja, a drugo, mislim da ću da izbacim svašta nešto lepo, zato što ću da analiziram da li treba da bude tu ili ne treba. Ako je izašlo, treba bude tu. I onda sam poslao bukvalno ono, 4-5 najbližih ljudi i rekao, ajde vi ovo pročitajte, pa mi recite, je li ovo đubre? To je jedini kriterijum. I rekli su mi svašta, pominjali mi majku što nisam ranije tu seo da radim, neki su plakali i tako dalje, i ja sam skapirao da nije đubre. I bukvalno ono kao, ali znaš, moglo bi da bude mnogo bolje ako bi urednik došao, mislim, ne pretendujem da budem pisac, ne pretendujem da to bude književno delo, ja ne znam da ti kažem šta je to. To je zbirka kratkih priča, ajde, u suštini je to. Ali, mislim, imao sam te situacije, kao pošto knjiga jeste o meni, o mom odrastanju, formiranju i svemu tome, knjiga nije biografija. Mislim, ne bavim se time na taj način, barem je ja ne doživljavam tako. Imao sam te neke ono, ljude koji me površno znaju, pa sad su pročitali knjigu, pa sad misle da me znaju bolje i kao, ja znam sve o tebi. Sine, znaš, 1%. I to ne ni najzanimljiviji 1%, jer nisam ja stvari koje su najzanimljivije stavio u knjigu, nego nešto što mi u tom trenutku palo na pamet. Gomila stvari koje su zapravo najinteresantnije, ne mogu da se stave ni u knjigu, ni u podcast, čak i da se anonimizuju, prvo svi će znati ko je, a drugo, nisu nešto o čemu treba da se priča danas. Možda za 30 godina, za 30 godina verovatno neće biti relevantno i to je to. Ali jeste neki ono, mislim, šta je bila ideja? Ideja je bila da ja ako već toliko pričam o storytellingu, ako sam se obavezao da ću na te godine na konverziji da pričam o storytellingu, da
kažem šta ja znam o tome. Ovaj, i kako sam ja to naučio. Mm-hmm. Pa sam shvatio da možda ne samo to, jer mislim, to nije jedina stvar kojom se bavim, zapravo to je stvar kojom se bavim hobistički i tako dalje. Kao, okej, okay, ja malo da dam i neki širi kontekst, ja volim tako da dam širi kontekst stvarima i onda je to u principu bilo to. I kada sam napisao, mislim da ljudi koji me dobro poznaju nisu saznali skoro ništa novo. Mm-hmm. Ovaj, možda su se neke stvari malo bolje složile na neke police, neke stvari koje su lebdele u vazduhu, pa su sad znali odakle, kako, gde, šta je prethodilo, šta je bilo posle. Ali u suštini nema tu nešto mnogo stvari koje ja nikad ranije nisam rekao. Ali ima jedna stvar koju nisam nigde pričao na taj način, makar, odnosno može da se čuje u podcastu, ali to je ono fragmenti u mnogim epizodama pomalo. A to je neki misleni proces koji je iza toga. Jer stvari koje se dešavaju su spoljna manifestacija, to vidi bilo ko je bio prisutan taj dan. Ali kako sam se ja osjećao unutra i šta je to za mene značilo tom trenutku i na duge staze, to ne zna niko. Hmm. Odnosno, to zna dvoje, troje najbližih ljudi i možda mi je najlepši feedback, odnosno ne najlepši feedback, bilo je mnogo lepih i recenzija i poruka i svega, ali jedna predivna osoba mi je rekla da je knjiga sjajna zato što joj daje za pravo da failuje, da se osjeća loše i da to ne znači, da to ne znači ništa, to nije konačna stvar, da je to deo procesa, daje joj pravo da bude ranjiva, daje joj pravo na gomilu nekih stvari, jer ja nemam problem sa tim. Mm. To što ću ja verovatno u nekoj situaciji u kojoj to posao zahteva ili saobraćaj, recimo, tako nešto, biti tough guy, ne znači da ja u slobodno vreme nisam plišana životinja. Mm. To je samo različita stvar za različite ljudi i različite situacije. Jer ako na sileđu reaguješ kao plišana životinja, nećeš se dobro provesti. To su stvari koje te nauči život. U većini slučajeva, mislim, pomaže malo i kad imaš određene gabarite i jako, ovaj, ako si ćelav i tako dalje, to sve do... i ako si nervozan, to isto dosta pomaže. Razumem se. Ovaj, ali jedna od stvari koje te život nauči je da ti kao opasni momci, ti agresivci i sve ostalo su takvi samo dok ne udare prvi put u tvrdu. Dok prvi put neko ne kaže, izvoli, šta smo imali, gde je problem? Da, navikli su da ulaze nogom kroz vrata. O, dobro. I ja sam navikao na razne stvari, pa sam neke navike u životu promenio kad sam shvatio da treba. Znaš, to su ono, ne kažem da sam bilo kog sileđu konvertovao u normalno ljudsko biće, ali zaista verujem da je borba jedina konstantna stvar u životu za svakog od nas i da je jako teška, ali da je kao i sve ostale teške stvari nešto malo manje lakša, nešto malo manje teška, nešto lakša, ako imaš kondicije. Tuča u Banja Luci nije ušla u knjigu. Šta sve nije ušlo u knjigu. Znaš, imao sam te neke situacije u kojima ljudi ovaj, kao pričamo i sad kao ti ne možeš da razumeš kako je meni teško i neprijatno na poslu jer mi se dešavaju te stvari, jer tebi se to nikad nije desilo. Kao, možda da ja ispričam kako je izgledao moj prvi posao i kako su se tu stvari dešavale. Neću, ima previše ljudi koji su tu umešani, ali jeste malo neprijatno kad ono, sa 18 godina dobiješ ucene koje su ono, seksualnog karaktera od strane vlasnika, a odnose se na njegovu ženu. I onda shvatiš da možda, eto, možda nije baš zgodno i ti kažeš ne jer ne želiš. Ovaj, i on ti kaže nema problema, sve će biti u najboljem redu i onda narednih mesec dana tvoj život postane pakao zato što si rekao ne i dalje mislim da treba da kažeš ne, a ono, sve ostale stvari koje se dese
te nauče da malo bolje proceniš ljude, te nauče da malo više ceniš svoje da i svoje ne u nekim situacijama. I u principu to je to, znaš, ne postoji osoba koja je prošla ono količinu stvari koje sam ja prošao u ovih 20 kusur godina, koje se nije desila abnormalna količina neprijatnih situacija i sranja. Ali statistika, jel hoćeš da se desi mnogo toga dobrog? Na koliko loših situacija se desi jedna dobra? Funnel. Znači, ubaciš par desetina hiljada situacija i ispadne 100 dobrih. I ko zna koliko loših. Imali smo druga koja je znao da pita 100 žena, dve će reći da. I to je legit ako ti je to cilj. I vremenom, kao i u svakoj drugoj situaciji, ono, machine learning uči, sledećih 100 bit će 5, trećih 100 će biti 7. Da. Znaš, u nekom, i ti ćeš naučiti bolje da ciljaš, a i naučit ćeš bolje da kada naciljaš, gađaš neke specifične stvari. Mislim, kao i u svakoj drugoj situaciji, znaš, ja sam gomilu stvari prvi put uradio užasno glupo i neefikasno. Ali sam došao do toga da ih 14. put uradim izuzetno efikasno, izuzetno brzo i bez rasipanja bilo čega i kao, to je trik. Uradio sam 14 puta. Vrlo je prosto. Šta te još naučila knjiga, osim ove, možda da ispričaš priču, da imamo na jednom mjestu zabeleženo, ako želiš, kako je bilo iskustvo sa nošenjem knjige na konverziji. Da, pa mislim, kad sam odlučio da je, da, je prelomimo, oštampamo i sve, pitao sam za preporuku, bukvalno, ne znam, u jedan ujutru sam pitao drugara za preporuku koji stalno to radi i on mi je posle 15 minuta dao odgovor, kontaktirao sam ljude, oni su rekli, nema problema nikakvih, sve ok, jel može da se stigne u tom roku, pa kao, ako vi baš sve dostavite tad kad treba, može, mi smo dostavili, sve to, da kažemo, prošlo ok, ja sam dva dana pred konverziju dobio oštampane knjige. Zašto sam uopšte hteo da nosim knjige na konverziju? Zato što mi je bila ideja da ih podelim ljudima u publici. Jer vremenom shvatiš da gotovo svi korporativni pokloni koje možda napraviš su užasno skupi i najčešće apsolutno ničemu ne služe. Znači, ono, poklanjanje ljudima brendiranih šolja i sličnih stvari je nešto najužasnije na svetu. Ja mislim da imam stotine šolja koje nikada nisam izvadio iz kutije, a žao mi je da ih bacim, a sad već zauzimaju ono kubik. I sad kao, dobro, znaš, kao s vremena na vreme organizujemo neka druženja da dođe veliki broj ljudi, pa eto, imamo šolje za to. Ali i za to druženje napravimo šolje. Pa, mislim, dobro, ima i toga. A da je knjiga zapravo veoma jeftina stvar za produkciju, ako je neštan, pa što ciljem da ćeš da je prodaješ, mada se ova i prodaje u nekim količinama koje nisu beznačajne. Ja, mislim, niti promovišem, niti sam se bavio nešto time, ali ja to ljudi kupuju iz kog god razloga. Ja sam većinu podelio ovako. I da ti suštinski, ne znam kakva je sad situacija, verovatno se malo promenilo, sirovinska baza Ukrajina i sve ostalo, ali pre godinu dana, otprilike to što sam ja hteo da uradim sa tim papirom koji sam hteo, jer ja sam malo bolestan, mora 120 gramski papir, mora bude beo, ne sme bude providen i tako dalje, jer su to stvari koje me užasavaju kod knjiga. Sve to tako kako sam ja zamislio, sa tim finišom koji sam hteo i sve, tipa, ne znam, evro 10 po knjizi. Ti za evro 10 ne možda napraviš ništa. A knjiga je stvar koja ima vrednost. Sad, naravno, ono, ko razmišlja o tako nečemu, ako imaš pisani materijal nekakav zanimljiv od koga ćeš to da praviš, onda to stvarno ima smisla. Ako ti hoćeš da praviš to nešto sa fotografijama, sa ovim, sa onim, to drastično poskupljuje i usložnjava ceo proces. Ti znaš mnogo bolje od mene sve to. Ali ako praviš nešto što je pisana reč, ili što u pošti kažu štampana stvar, znači, najveća uvreda koju neko može dobije za nešto oko čega se potrudio je to kao, štampana, jer da ga šaljamo kao štampanu stvar. Dobro. Mislim, jer realno jeste, ali kao, znaš, to je jedan ipak komadić mene. Ako imaš nekakav zanimljiv materijal, ako umeš da ga
složiš, strukturiraš, ako imaš ko će da uradi lekturu i sve to što je realno, vrlo mali posao na ovakvom nekom obimu. To je mnogo lep poklon i to je poklon koji može nekome da promeni život. Ja znam ljude kojima je ovo makar malo promenilo život. Nisam ga pisao sa tim ciljem, zapravo nisam ga pisao ni sa kakvim ciljem. Pisao sam ga zato što eto, htelo da izađe, pa ne moram baš da ga suzbijam, jer je bio period kad je bilo par dana praznika, ali nisam ga pisao sa nekim velikim ciljem. I to što se desilo, se desilo. Elem, šta je bilo sa... to je stiglo dan, dva dana, ja mislim, pred konverziju, tako nešto. I ja sam pitao koliko ljudi, oni su mi rekli 500 i nešto, ok, kao to je ne znam koliko paketa, 25-6 paketa. Natrpao to u kola i krenuo. I bio u fazonu, vrate, ne, prvo, to zaista nije previše zapreminski, jer je knjiga mala, težinski je solidno, ali zapreminski nije. I kao, neće biti problem, ako bude problem, ne znam, ono, ishendlovaću, častiću nekoga, ali imam u vidu da se sve dešava 1. aprila. Petak, 1. april, petak. Ja stižem otprilike na nekih 5 km od granice, onde gde je naplatna rampa, i shvatam da je sve tu, osim mog pasoša. Dobro. A krenuo sam preko Hrvatske, jer sam već kasnije u polasku i tako dalje, i kao, aj, vratit ću se kući po pasoš, nije to toliko, to je sat vremena, nema veze, taj dan nije ni bitno kad dođem, bitno je samo da dođem u toku dana nekad, vratim se kući, uzem pasoš, krenem ponovo, i sad zato što sam izgubio tih još 2 sata, ja sam u suštini na granicu stigu u 3 popodne. A sve službe, carine i svega rade do 3:30 ili tako nešto. Dobar dan, dobar dan. Je li imate nešto? Nemam ništa. Da pogledamo. A šta vam je ovo? E, to su moje knjige. Pa kako ovoliko i to se... Ja sad krenem da mu objašnjavam. Mislim, čovjek je stvarno, što je najgore od svega, čovjek je stvarno bio fin, ništa sporno. Mm-hmm. Meni je jasno, i na kamerama se vidi da je on otvorio video, da on unutra ima nešto i kao to je to. Ali možda da je bio neki drugi dan i da sam ja malo drugačije se postavio i tako dalje, možda bi me samo vratio. Ali su njih oduzeli, naplatili mi kaznu i to kazna je bila... pošto je petak, mislim, imaš opciju da ne platiš kaznu, onda ideš u zatvor, pa ti vidi posle šta ćeš. A kazna je bila 1300 eura, ja mislim, sve zajedno. I kao, ono, imate vremena da odlučite, ali za 15 minuta zatvaramo sve, pa, mislim, ako nećete da odete ovde na šalter da provučete karticu, ono, pričamo od ponedeljka, pa ćemo da vidim. Dobro, okej, okay, odim ja povučem karticu. El mogu da dobijem moje knjige nazad? Ne, ne, to je sad zaplenjeno, pa se vi javite, pa ćemo da vidim. I ništa, ja se vraćam u kola bez knjiga, bez ičega. Izgoreo kao licne, izgubio tu još x već sati svega. Pritom tu, ono, na carini gomila nas tu sedi, 99% su migranti. Koji imaju svoje probleme, koji su potpuno drugačiji, svi me gledaju kao vanzemaljca tu, zato što kao, ovaj idiot je pokušao da švercuje svoje knjige, kao, znaš. Čak nije planirano da zaradi na njima. Ja i kažem, kao, to je besplatan primjer, pa da, kao, to bi mogli da, kao, ispoštujemo, ali nigde ne piše. I sad, kao, pa ne, mislim, ne piše, nisam ni razmišljao. Nisam mislio da će da bude problem. Ja sam inicijalno i planirao da idem kroz Bosnu, gde vrlo verovatno ne bi bio problem. Mislim da ne objašnjavam zašto, znam, ali čovjek, moj dobar prijatelj, koga par meseci pre toga nisu pustili da uđe iz, da izađe iz Hrvatske i uđe u Srbiju, zato što njegovi validni COVID certifikati sa vakcinama,
nisu bili prihvaćeni. Ja sam došao po njega u nedelju popodne na hrvatsku granicu, otišli smo kroz Bosnu i ušli bez ikakvih problema. Još su se svi šalili sa tim, jo, vidi da vidiš kakav je argentinski pasoš. Ja sam vozio curu koja ima bosanske papire i koja je pokušala u Hrvatsku da uđe s ličnom kartom. Jer je navika da ide s ličnom kartom svuda, a išli smo baš isto u Banja Luku. I sad je bila varijanta ili da je pustim da se vraća sama ili da se vraćamo po njem pasoš. I ja sam se spustio na Bosnu i onda je išlo ono kljaj-kljaj od mesta do mesta, što jeste produžilo put, ali opet sa drugim. Mislim... ali mi je, znaš, ono kao, ti si vraćan na srpskoj granici. Ne, ja sam vraćan na hrvatskoj granici. Na srpskoj, meni koji ništa nije pitao. To, šta je da mi je... I... nemam problem sa tim, to je sve ok, mogli su da pokažu malo dobre volje, i da me samo ili vrate ili da, mislim, da me kazne manje nego što su me kaznili, jer je to zaista mnogo novca, ali ok. Ali tu dolazimo do drugog problema, to je da ja dolazim na konferenciju i poenta mog predavanja je u tome da sam ja prisao neke stvari u knjizi, da će oni ljudi dobiti na kraju knjige, a toga nema. I mislim, ja ono kao i probam da pitam jel mogu da zamenim prezentaciju, što i dalje, mislim, treba da je zamenim za sutra i da izmislim nešto među vremenu, pa kao ono, otprilike možda ti imaš Nedima da ga namoliš, to je sve u redu, ali u principu se ne radi, jer to je sad već spakovano u produkciji, to sve. Aha, pa dobro, pa šta ćeš? Nemam pojma. Zamislite knjigu. Izaći ću i ispričat ću nešto drugo, na iste slajdove kao što sam 100 puta u životu, kad ono ko, evo, izašao i ispričao nešto na slajdove. Imao sam lepu ideju šta treba da bude priča, imao sam neke ono, stvari koje suštinski nisam ni morao da menjam, niti sam menjao, ali je bilo dosta stvari koje sam morao da im kažem sad, zamislite. Jebi ga. I... nekako kad sam izašao, osetio sam se jako dobro na toj sceni, što se principom gotovo nikad ne dešava. Bila je jako dobra konferencija do tog trenutka i video sam gomilu ljudi koje stvarno mnogo volim i koji su se svi potresli, ispostavit će se na kraju oko toga više nego ja, otprilike. Da, pa bilo je ono, pratili smo šta se reši. Mene to iznerviralo, naravno, ali ja sam otprilike sutradan bio u fazonu ok, kao to je proteklo i već je ko zna gde i to je to, sad život se dešava, idemo dalje. Ali kažem, bila je jako dobra konferencija, dobri predavači i jako zanimljive stvari, ali suštinski svi su imali predavanja koje su bila vrlo egzaktna, vrlo su se bavila metrikom, vrlo su se bavila brojkama, konkretnim stvarima. Bilo je par ljudi sa nekim strateškim pogledom na stvari, ali i tu je bila opravdanje za tu strategiju, su bile brojke. Ja nisam imao nijednu brojku u prezentaciji. Jer ja mislim da za takvu stvar kao što je storytelling to uopšte nije važno. Može pomogne, naravno. Ljudi lako pamte brojke, ljudi lako stvaraju relacije i odnose kada znaju brojke. Znaš, kao, nama posao ide jako dobro. Kaži mi koliko je to dobro u redovima veličine da ljudi shvate. Kaži mi koliko imaš zaposlenih, koliko dugo radiš, koja je količina, ne znam, teglice, ajvara, koliko teglica ti prodaš godišnje, pa ću na osnovu toga ljudi da steknu mnogo jasniju sliku o svemu tome, o kompleksnosti i tako dalje. Da, ali sa brojkama razumemo, a sa pričama pamtimo. I onda sam ja uzeo da pričam priču, kažem, koja je bila onako, ja sam se dobro osjećao, pa ona dobro zvučala, ali mnogo toga bilo ono, usput smišljeno, improvizovano, suštinski predavanje improvizovano na sceni. Imao sam situaciju da sam u jednom trenutku, kako umem, opsovao na sceni i to baš boga, što u principu ljudi baš i ne vole, i u tom trenutku jedan gospodin iz publike ustao besan i izašao. Posle su mi objasnili da je on vrlo, vrlo religiozni musliman, koga je to jako pogodilo,
ali bio jedini koji je izašao, svi ostali su otprilike, mogao si da čuješ kako dišu, što je u principu dobar znak. Niko nije komentarisao, niko nije pričao ništa. Pustili su me da malo probijem termin, što kod Nedima u nemačkoj organizaciji nije baš opcija, mene su ipak pustili. Mislim, vrlo malo, par minuta, ali sve jedno. I onda sam dobio jedan jako veliki aplauz. I gospodin Miroslav Varga je ustao iz drugog reda i rekao, ja znam ovog čoveka. I onda mi je bilo jasno da sam uradio nešto dobro. Ja sam znao da to ima smisla, će to ljudi da je na emotivnom nivou priča vrlo moćna i ona govori o tome koliko naš posao ima ili nema smisla. Vrlo često nema. A da eto bi možda mogli za promenu da se malo više bavimo stvarima koje imaju smisla, jer ako ćemo se i za 10 godina baviti ovime, onda ako stalno radimo stvari koje nemaju smisla, bit ćemo isključivo nesrećni. I pošto to je bilo jedno od posljednjih predavanja, bilo je još 2-3 posle toga, bilo je glasanje i kao sve to i dodala nagrada. I meni su ljudi počeli da pričaju kao, ne, kao, spremi se, izaći ćeš ponovo, kao, ne, kao, ne, spremi se, izaći ćeš ponovo, kao, pratili smo mi kako to ide i, ono, ne znam tačno kako oni to zovu, da li najkorisnije ili šta, ali kao, postoje tri, ona, check marka njihova logotipa, žuti roze, recimo, i zeleni. Zeleni je kao, ono, MVP, a ovo je, ne znam, najzanimljivije i Rising Star, na primjer, nešto tako, ima svoje nazive. I oni su kao proglasili treće, drugo mesto, ja sam bio fazonu dobro, ne moram da izlazim, i oni su proglasili prvo i kao... Pa dobro. I, ono, mislim, nije prvi put u životu sve to okej, ali... nisam očekivao, bio je jako ozbiljan emotivni roller coaster tih nekoliko dana i bilo je mnogo stresa i sranja i nije loše što se desilo. Drago mi je što se desilo, jer mi je reklo da mogu tako s vremena na vreme da pokrenem neke teme za koje mislim da su bitne, koje su jako komplikovane i ne mogu da stanu u TikTok format ili shorts ili bilo šta slično i da postoji trocifren broj ljudi na svetu kojima će to biti interesantno, a da su to ljudi koje volim, poštujem, koji su sjajni i zbog kojih ima smisla da ja to se iscimam tako i da imamo temu za razgovor. Eto, dolazimo sada. Jako si napravio dobru konekciju od storytellinga do podcasta. Namerno sam te zvao u 100. epizodu. Pre nego što sam počinjao sa ovim, ti si mnogo pričao o podcastima i jednu stvar si pričao kao upozorenje i to sam nekoliko puta već ovde pominjao, a to je da moraš da imaš ideju o 100 tema ili 100 ljudi sa kojima ćeš pričati pre nego što počneš bilo šta, tako da želeo sam nekako da odam poštovanje prema tome da te pozovem u 100. epizodu, da ispuštujem, to meni je mnogo značilo. Ono što je interesantno jeste da od tog spiska sam potrošio jedno 40 imena. U međuvremenu su se otvorile toliko nekih novih ideja, koga bih još mogao da pozovem, neke ljude pozoveš više puta, napraviš više epizoda sa jednom osobom kao što ti znaš da podeliš nekad epizodu u više iteracija. Zašto je to važno? Zašto je važno imati 100 imena ili zašto je važno imati istrajati? Zašto je važno imati 100 imena, kako god? Pa vidi, mislim, ako nemaš 100 imena, onda ti nije zaista stalo da to radiš. Onda je to neka faza, nešto što želiš da probaš, nešto što... Ja ne verujem u takve stvari. Mislim da odrasli ljudi, okej je da probaju nešto, ali ovo nije nešto što je, otišao sam na probni čas plesa, pa mi se nije svidelo, pa sam odlučio da odustanem. Ovo je prvo i osnovno javna stvar. Drugo, zavisi, svako je priča za sebe i svaki podcast je priča za sebe, ali iz mog ugla ono što ja radim i što želim da radim je duboko intimna stvar. Između mene i osobe koja je došla. Nekad su to prijatelji, nekad su to jako bliski ljudi, nekad su to ljudi koji nisu
toliko bliski, ali ih ja cenim, volim, poštujem, šta god. Ali pristup koji od početka imam, iako nisam znao šta radim, ja i dalje u principu ne znam baš 100% šta radim, ali jesam vremeno malo formulisao neke stvari, jeste da tu mora da se izgradi jedan odnos poverenja pre svega, jer takve stvari pričaš samo ljudima kojima veruješ. I ono što je meni bilo od starta bitno i kako i jesam razmišljao od samog starta, to je da ljudi ako će da pričaju te stvari, to će raditi u okolnostima u kojima se osjećaju prijatno, intimno, cozy, kako god, ali gde ne može da bude previše distrakcije. Zato sve izgleda onako kako izgleda. Prvo, fokus jeste na sagovorniku, ne na polici sa knjigama, figuricama i svim ostalim stvarima. Poštujem to, meni je to super, ja to volim, da se razumemo. Ali onog trenutka kada nekog smestiš u takvo okruženje, upališ reflektore, upališ sve, ajde, naš setup je vrlo sveden, ali u nekim normalnim okolnostima svaka kamera ima kamermana, ima štonce, imaš sve to, osoba koja nema medijskog iskustva, nema medija trening, ne može da se oseti prijatno. Čak i kada to maksimalno optimizuješ i svedeš, ljudima često nije prijatno prvih 15-20 minuta, treba neko vreme da se zaborave gde su. I onda tek u suštini počinje magija. To ste ti Galeb u jednom nekom razgovoru, sad da li sam vas to čuo uživo ili u nekom podcastu, da ste rekli svaki podcast treba premotavati na 45 minuta. Zavisi. Meni je vremenom sam ja ušao u zonu da nema potrebe za tim, naravno i dalje se desi da imamo goste koji ono prosto im je vrlo to sve neprijatno u prvom trenutku, nemaju ta iskustva, ne znaju. Najgore je kada pokušavaju da kontrolišu situaciju u uslovima u kojima samo treba da se prepuste, a pokušavaju da ono kažu tačno ono što su smislili i tako dalje. To retko ispadne dobro. Pričao sam par puta sa nekim ljudima koji pasionirano prate Pojačalo i neke druge podcaste o nekim epizodama kojima ja nisam zadovoljen, kojih ima. Nema ih mnogo, ali ih ima. I oni to ne primećuju, ali ja to primećujem. Dobro. Ja to i ne snimam za njih, ja to snimam za sebe. Oni samo su kolateralna šteta, odnosno neko ko ima posredni benefit, ali ja to snimam zato što ja želim da imam negde sačuvane te razgovore i želim da vodim te razgovore. Ok, vremenom jesam negde ono kao shvatio da treba pokretati neke bitne teme koje niko neće pokretati jer su previše komplikovane i teške, meni to nije problem, mislim da ako je važno ja to sednem pa pokrenem. Jedna od stvari koja mi je isto onako dosta bila bitna kad sam ja napravio taj spisak od 80-ak imena u startu, jeste bilo to da ja i dalje imam dosta ljudi sa tog spiska koje nisam ispucao. To je to što sam ja rekao. Zato što za neke tražim pravi trenutak, pravi povod, a za neke ne postoji konkretan razlog, osim činjenice da smatram da ono, te stvari treba dozirati i da ako planiraš da nešto traje beskonačan broj epizoda, ne možeš sve ljude sa kojima ti je lako da radiš, sa kojima ti je komotno, koji su ti prijatelji, da pozoveš u prvih 20, jer će onda 21. da bude najteža epizoda na svetu, ili 201. ili 215. Nego da je to nešto što treba sačekati. Pa su mnogi epizode su sačekale da i postoji konkretan povod. Mnogi epizode, i kad je postojao konkretan povod, se nisu desile kad je trebalo, jer je Pojačalo i dalje hobi. Mislim, Pojačalo nije profitabilno. Imamo sponzore u smislu Epson nas podržava već duže vreme, Manč, kroz jednu jako lepu saradnju koja je meni draga, ali koja komercijalno, mislim, ne mogu da kažem, ne znači ništa, znači mi mnogo, ali, mislim, razumete šta hoću da kažem. I prosto to su neke stvari koje, kada bi to bilo drugačije, ja bih mogao i više da se posvetim tome da se bolje pripremim, da duže vremena provedem planirajući stvari, da se duže dogovaram sa ljudima, što sad baš i nije idealno. Ok,
ono, ono što jesam naučio davno u životu, a primenjujem i kroz ovo, je da uvek imam buffer, da uvek imam snimljeno 3, 4, 5 epizoda, nekad i više, da se ne bi jurili, da ako se desi nešto nepredviđeno, stvari mogu da funkcionišu, a da ja mogu da se vratim u neke tokove u periodu od par nedelja i tako dalje. I to je ono čega se držim i dalje, što mislim da je stvarno važno. A sve ostalo, znaš, ono, radim na osjećaj, ali 200 epizoda kasnije dosta se bolje ovako isprofilisao taj osjećaj. Dosta manje imam promašaja, dosta brže uđem u zonu sa ljudima sa kojima pričam. Dosta mi je lakše da pričam na teške teme, jer sam ih u poslednje vreme imao dosta i mislim da je to vrlo važno da se pokreće. I to je u principu to. A šta je teška konverzacija? Znam da tebi nije problem da pokreneš tešku temu. A šta je teška konverzacija iz ugla podcastera? Pa mislim da teške konverzacije u principu nema ukoliko se izgradi taj odnos poverenja. Ali teške teme su teme koje su bolne, teme o kojima se teško priča, teme o kojima se teško priča iskreno i otvoreno zato što nekog drugog može da zaboli, neko može da se oseti tu neadekvatno i slično. Mislim, teme koje su svuda oko nas predstavljaju. Mislim, to recimo i Galeb radi na jedan dosta drugačiji način, naravno pokreće teme koje su za društvo veoma važne. Ja na svoj način pokrećem teme koje su za društvo važne, pa tako recimo, ne znam, ima baš mnogo epizoda koje volim, ali naša epizoda sa Goranom Nikolićem, vidim da i ti imaš knjigu, imam, ali sam ostavio prostor, teo sam ja da ga pozovem, ali sam shvatio da ćeš ti da ga pozoveš i onda sam bio u fazonu. Sad će biti baš dobar povod, zove ga i ti. Hoće. Ali jeste negde, znaš, mislim, to smo imali na konferenciji kao situaciju, kao ok, sad tu imamo, ljudi skaču na sceni, mislim, jedan je Srđan Ercek, da se razumemo, ali ono, ljudi imaju to scenski nastup, to prezentacije, to puca animirano sve, izlazi jedan stariji gospodin za koga niko ne zna ko je i šta je, zašto je uopšte u keynote slotu, mislim, jer kao u keynote slotu su samo ljudi koji su čudo, izlazi, nema prezentaciju, nema ništa, pomažu mu da izađe na scenu, jer ona scena i ako sve vidiš dobro i dobro te služe noge, nije baš najstabilnija stvar na svetu. Seda, kreće vrlo tiho da priča, žamor je jedno 4 sekunde i nakon toga tajac i 45 minuta 200% fokusa sa samo povremenim suzama i nekim takvim stvarima u publici i ti onda shvatiš, pa dobro, je li ti teško? Ajde. Hoćeš da vidiš šta je stvarno teško? Je li te ne razumeju? Hoćeš da vidiš kako izgleda kad te stvarno ne razumeju? I onda recimo, epizoda sa njim, epizoda sa Tanjom, sa Tatjanom Peškir. Da predstavimo samo ljudima, priča je o čoveku koji je slepi maratonac. Da, ali malo ekstreman u tome sve. Da, da. Nekoliko puta je obarao svetski rekord. Pogledajte tu epizodu, pojačala svaka preporuka. Mislim, izvini. Bože zdravlje, bit će i kod tebe. Hoću. Ali da, to su neke teme, ne znam, sa Danom Džamicom pričao o neurodiverzitetu, sa mojom Tatjanom prijateljicom. Omiljena epizoda moje mine, znači to se oduševilo potpuno i hteo sam da organizujem baš zbog toga i epizodu sa Danom, međutim nisam uspio da ih uhvatim oboje pre nego što su otišli. Dobro, Bože zdravlja, opet bit će prilike, ja želim Lazara da dovedem ponovo sad kad znam da vodim podcast. Da. Kao što sam Rečka doveo ponovo sad kad znam da vodim podcast. Da. Ali, znaš, kao razgovor sa Tatjanom, ko je ona, kad izguglaš, nećeš naći skoro ništa. Tatjana Peškir, tema je autizam. Ako je tražiš, naći ćeš je sa njenim suprugom u emisiji gde se priča o prevari sa bankom matičnih ćelija i tako dalje, znači ništa što ima bilo kakve veze sa bilo čim. Ali ta epizoda je barem 50 ljudi koje ja znam tektonski promenila život zato što su skapirali
da nisu budale, nego da samo nisu znali šta su. I da su dobili ključeve, ali nisu dobili uputstvo za korišćenje. I da oni uporno pokušavaju sebe da koriste na način na koji nije napravljeno da se koristi. Meni je istraživanje teme spektra autizma bilo vrlo značajno zato što sam relativno davno skapirao da nisam baš kao svi ostali. Znao sam i da nisam nekakav težak slučaj i tako dalje, jer je to vrlo vidljivo, ali sam primetio niz nekih problema koje mi nije bilo jasno da objasnim sebi. Ja sam inženjerski tip, ja volim da razumem stvari. Ja volim da razumem kako funkcioniše aparat za kafu, pa ako ne mogu da razumem sebe, onda sam u problemu. I onda sam dosta dobro uspeo da izmapiram neke stvari vremenom, ali mi je naravno falilo gomilost nekih momenata. I zapravo mene Dana upoznala sa Tanjom, jer je Tanja trebala pomoć pri organizaciji konferencije neke i Laza me pitao je li ok da da tvoj kontakt, kao naravno sve što treba, tu sam, ne komercijalno, nekome nebitno, znači ono, kada porodica Džamić pozove ti dođeš, znači nema tu sad jel bi mogao, mogu, pa nisam ti rekao šta, nije važno, znam, nije bi nismo mogli da se vidimo, nešto par dana je bio haos, a njoj je bilo vrlo bitno vremenski da se to sve uklopi. Ja sam joj poslao mailom šta da mi pripremi. Znači, ja volim da pišem te mailove, pišem brief, napišem brief, to je ono, mislim, posvećeno morsko prase može da napravi dobar odgovor na to. Ali to što sam ja dobio od nje je kao da sam ja sebi poslao brief i napisao odgovor. Aha. I kao, ok, ovo je ozbiljno. Mislim, i tema je jako ozbiljna bila i sve, ali kao, ok, ova žena je stala, ova žena se cima, sutra u tri hoćemo sednemo na kafu da popričamo o svemu tome. Seli smo na kafu, pričali smo o tome jedno 20 minuta, onda smo pričali o svemu ostalom i onda smo skapirali da smo u suštini nas dvoje identični, osim tih vrlo očiglednih razlika koje se odnose na pol. Ali da način razmišljanja, struktura, način na koji zaključujemo i sve ostalo, stvari koje razumemo i stvari koje ne razumemo, su potpuno isti. Ja sam pitao, dobro, a šta nije u redu s tobom? Jer ako ja znam šta nije u redu s tobom, onda znam i šta nije u redu sa mnom. I ona mi je rekla i onda sam rekao, dobro, okej, to sam shvatio. To sam shvatio i kod sebe. I onda smo imali nekoliko onako vrlo bitnih razgovora i ja sam baš imao želju da podelimo tu priču njenu, a i moju očigledno, je li o nekoj samospoznaji, a znaš kao, to je epizoda koju je video ili čuo vrlo mali broj ljudi, mali, 5, 6, 7 hiljada, nije mali broj ljudi, ali nije u 100 najgledanih i najslušanih. Ali impact, reach možda nije veliki, ali impact je neverovatan i meni je bilo važno i njoj je bilo važno i najvažnije mi je bilo da ona bude zadovoljna kako je to ispalo na kraju i ona je bila zadovoljna. I uradili smo nešto što je velika stvar. A šta će s tim da bude dalje, to nije do mene. Imao sam jednu situaciju, mislim da je dobro da je ispričam. Ja nikad nisam bio čovjek koji beže od posla. Nikad. I u principu svaki dan mi je sve teško. Ali ja i dalje ustanem i dođem i sve to tako. Ali jedan dan dobijem mail od drugarice sa upitom, možda ti je zanimljiv naš klijent, mi smo uzeli da mu radimo nešto PR privremeno ovde, neće on dugo, ali nešto mu treba lokalno da uradi i kao, njegova biografija je stvarno interesantna. Pošli mi biografiju, ja pogledam, stvarno vanredno interesantna biografija. Naš momak odrastao u Americi, napravio 3 startupa, 2 prodao, jako lepo, treći je vrlo zanimljiv, interesantan i tako dalje. U taj treći, ne znam, u tom trenutku investirao Will Smith, a to je bilo par dana nakon što je nabok Chris Rock. I kao, dobro, međutim, to je bio neki potpuni haos sa obavezama i svim i ja sam nešto zaglavio i veče pre i dugo ostao i sve, ujutro treba da dođem u 9
da snimamo, jer njemu nešto relativno brzo nakon toga poleće avion, recimo, ne znam, u jedan poleće avion, nema baš tu lufta za nešto. I ja kažem Milošu, evo, brate, samo kad bi sad otkazao. A znam da, ono, ako ne uradim, ko zna kad će on ponovo doći iz New Yorka i sve to kao, jako, brate, kad bi sad otkazao. A ne znam čoveka. Znači, ja sam samo pročitao biografiju, istražio, znam biznise sam istražio, ali od njemu nemam mnogo više informacije o toga. Dolazi, mi sedemo, ono, kao, aj, popijemo kafu pre bilo čega i razmenimo pet rečenica i sedemo s njim. Razmenimo pet rečenica, ja vidim da, ono, momak je divan, srpski mu nije baš savršen jer 30 kusur godina živi u Americi i sve to, ali nema problem sa srpskim. Samo prosto u svakoj trećoj rečenici čućeš nešto što ti pokazuje da ne živi baš ovde. I mi sedamo i krećemo u priču i krećemo, naravno, sa mančmenom pitanjem šta si teo da budeš kad porasteš, i njegov odgovor je: hteo sam da budem živ. Zato što to što je on otišao u Ameriku nije zato što su njegovi hteli da se bore za bolji svet ili dobili priliku za posao i sve, ne. On je sa 3 godine dobio dijagnozu kancera kosti i to je bila jedina opcija, i on je 14 godina proveo lečeći se tamo. Suštinski je postao tinejdžer, nije upoznao nikog svoje generacije osim dece u bolnici. I ceo njegov život je potpuno neverovatan u svakom smislu i svako postignuće, ali taj moment gde, opet, je li ti teško, evo, da vidiš šta je teško, pa da vidimo dalje, ali taj moment gde on kaže, znaš, malo drugačije se živi život kada na svakih 6 meseci ideš na neku kontrolu i znaš da bilo kada može da ti se desi da ti neko kaže, e, ono zlo se vratilo, i znaš da nemaš previše vremena i onda želiš da uradiš što više u jedinici vremena. I sve to što je on ispričao, mene je raznelo, Miloša je raznelo, završila se epizoda i ja sam mu rekao, izvini, ja mogu te zagrlim? Zagrlio sam ga, jedno 7 minuta sam ga držao i tako malo smo se obojica tresli. I onda smo ga ispratili na avion i onda sam ja rekao Milošu, ako sledeći put budem rekao za neku epizodu da bi volao da je otkažu, ti mi kaže da je jedan govna. I nikad to više nisam rekao i nikad to više neću reći, koliko god mi je teško. Vlada Vukićević, ne znam koja je epizoda po redu, ali Vlada Vukićević, sada startup ovaj Better and Better, jedna od najmoćnijih priča koje su ispričane u Pojačalu, koje ćete naučiti svašta nešto o biznisu, ali ćete naučiti šta je život i kako izgleda stvarno se boriti svaki dan. Baš svaki dan. Kako sad smo došli u situaciju da je taj kratak format, taj omogućava nam da te neke priče budu otkrivene, ali i meni je sjajno kada vidim da je neko zbog nekog poznatog gosta, mislim, vidljivo je manje više na svim kanalima, i kod tebe su, ono, od Tanje do Milakovića poznata lica su u prvih 5 manje više na svim kanalima, ali se tačno vidi da kada neke takve epizode dovedu publiku, da određeni deo publike počne da gleda te neke stare epizode i onda se oduševi kad naleti na neku vrhunsku priču. A sa druge strane imamo taj trend, znam da ti nisi neki veliki fan serija, ali da ljudi znaju da sednu u serije i da binđuju, ono, od početka do kraja sve žive serije, i sad imamo taj paradoks kratke forme i binđovanja, i sa treće strane imamo podcaste, naša generacija imala TED govore iz kojih smo učili, neki su nam promenili živote, neki su nas usmerili u nekim pravcima. Nekoliko puta si već rekao, tvoj fokus je na tih par stotina ljudi koji će da uzmu i da to pronađu, ali sa druge strane, rekao si, želimo da promenimo društvo, želimo da pomaknemo društvo u nekom pravcu. Kako
Koji je najbolji način pronaći ljude za koje veruješ da je to što si kreirao važno? To je njihov posao. To nije moj posao. Moj posao je da napravim nešto što je vredno pažnje. A do koga će to da dođe, vidi, 20 godina sakupljanja nekakvih ljudi u svom okruženju dovede do toga da imaš neki društveni kapital, pa ne krećeš od nule, krećeš od nečega. Hmm. Od 0 do 300 je mnogo teže doći nego od 300 do 3000. Vrlo prosto. Da. Bilo je epizoda koje su izuzetno gledane, ali ja sam uvek bio pri stavu da su te priče meni jako važne, zato što mislim da ih dobar deo tih ljudi nikada nigde nije ispričao tako. Neki od tih epizoda mogu budu mnogo bolje i treba budu bolje, i bit će bolje jer ću ih snimiti ponovo za godinu dana, dve, tri. Nisam ih ja snimao sa idejom da će to da dovede ljude, zato što sam bio svestan toga da će to da dovede njihovu publiku, a to nije moja publika. Njihova publika je došla da čuje njih. Mm-hmm. I možda im se svidi nekom delu, pa ostanu, poslušaju još nešto, ali principu neće se to preneti na taj način. Neki mali rezidual će ostati sigurno, ali, znaš, kao to što, ne znam, imaš epizodu sa 100.000 pregleda, ne znači da će naredna da bude, ako su to do tad bile 5, da će naredna da bude 7. Neće. Naredna će da bude 5.300. I kao, to je to. E sad, sa šorcima, naravno, postoji tu, posebno što ono, to je format koji jednom spremiš pa ga recikliraš na 3 mesta, što je lepo. Tu ima moment da se otkrivaju neke starije stvari, ali šorci imaju tu lepu osobinu da ih algoritam favorizuje i lošu osobinu da izvlače stvari iz konteksta. Jer ti ne možeš da daš kontekst u 30, 40, 50, 60 sekundi. Ti možeš da izvučeš punchline, ti možeš da izvučeš neku zanimljivu misao, ali ljudi neće razumeti šta je oko toga, i relativno mali broj ljudi će se odlučiti da sazna šta je iza toga. Ima, ne kažem, vidi se rast, osetan je, ali teško je konvertovati jednu vrstu publike u drugu. Ispravit ću to oko jedne stvari, ja obožavam serije, ja ih ne gledam, zato što je to vrlo destruktivno za mene. Zato što kao i sa većinom drugih stvari ja nemam meru. Da, ja sam rekao ne voliš da, znači, ja znam da ne gledaš serije, ali ne gledam serije iz razloga što obožavam šećer i trudim se da ga ne konzumiram. Vrlo prosto. Posebno što smo došli do toga da su serije sada jednostavno daleko bolje nego što su ikad bile i da ih ima daleko više, pa možeš da nađeš ono što ti odgovara. Ja se trudim da na kulturološkom nivou ne ispadnem iz priče, da znam gde se šta dešava, ko su ključni ljudi i sve, ali ne ulazim u to da ih gledam, zato što znam kako je to bilo kada sam imao te momente i kada naručimo beskonačnu količinu kokica, sladoleda i svega i 18 sati gledamo u cugu haosa. Ili nešto drugo, ili šta god. I jednostavno biram da to ne radim. Ono što mi je prihvatljivo su one neke varijante ili mini serija sa 3-4 epizode, koje mogu budu 3-4 filma suštinski, često bude tako, to mi je okej. I mogu da kažem, mislim da je poslednja serija koju sam odgledao bila deo researcha zapravo. Dogovarao sam se sa Mićkom da dođe. I Mićko mi je rekao telefonom, hajde samo molim te da prođe Kljun, jer kao, ja sam svašta u životu radio, ali ovo je stvarno nešto posebno i molim te pogledaj i kaži mi šta ti misliš o tome, jer kao, manje više kao moja uloga u svemu tome, ali način na koji je sve urađeno, kako sve izgleda, ko su ljudi, jer kao imaš neverovatno dobru seriju u kojoj se Mićka manje više ne znaš nijednog glumca. I oni su fantastični. Tada, kad je bila serija, nismo znali da, mada onaj inspektor subotički car. I Sergij ga je ovde pomenuo da mu je to jedan od, po njemu, jedan od najboljih mladih glumaca. Ja sam ga sreo. I sreo sam ga, recimo, mesec dana nakon što sam gledao seriju.
I sreo sam ga u, recimo, Kombank dvorani pred neku premijeru filma gde je moj prijatelj pisao, jedan od ljudi koji su pisali scenariju. Sreo sam ga ispred, prišao, on se naravno prepao jer kad priđe ogroman ćelavi čovjek nikome nije sve jedno. I sam mu rekao, brate, Kljun je fantastična serija, to kako si ti odigrao je možda jedna od najboljih uloga na srpskom koju sam ikad čuo. I on me pogledao, oči sam mu se zacakli i rekao, hvala ti od srca i zagrlio me. I kao, znaš, shvatio sam da je mnogo važno da nekad ljudima u nekim takvim situacijama dođeš i kažeš to. Nekome nije važno, okej. Ali nekome će to da ulepša dan, posebno nekome ko baš nije siguran šta se tu dešava. Imamo hiperprodukciju domaćih serija, tako da je stvarno to gotovo da uopšte ne pratim. Znam da su neke bile zaista dobre, znači, opet kažem, znam šta se dešava, ali ne ulazim u to, previše mi je sadržaja. Ali mislim da je dobra stvar hiperprodukcije to što onda svako može naći ono što mu odgovara. To jest. I što će verovatno, kako to obično kod nas biva, većina toga da se reprizira narednih 50 godina, pa ću u penziji moći na miru da gledam sve to. Ali da, dosta ima koketiranja podcasta sa mainstream formatima i dalje velika većina ljudi koji su konzumenti ne razumeju da je podcast, a ne intervju, a ne emisija, da sam ja domaćin i da smo mi tu došli da pričamo, a ne da radimo intervju. I ja kad mi neko napiše u komentaru da novinar manje priča, mislim, ja ne reagujem na te stvari jer je glupo da bilo što komentarišem, ali znam koliko i Galeb toga ima, znam koliko svi manje više imaju tih komentara i prosto ne mogu da shvatim. Na ono, 4 godine kasnije ljudi i dalje ne mogu da shvate da mi nismo novinari, da mi pričamo sa ljudima stvari koje su nama važne i to je to. I ti si, zahvaljujući činjenici da podcast postoji, gost u mojoj dnevnoj sobi ili za mojim kafanskim stolom i budi dobar gost. Ako ti ne odgovara, ej, samo jedan klik daleko je da odeš. Da promeniš kafan. Ali, znaš, imaš mogućnost da čuješ neke jako lične stvari i neke veoma vredne priče. I ja sam od starta to insistirao. Mislim, vremenom sam skapirao šta ja zapravo radim. A počelo je tako što smo morali da napišemo neku vrstu manifesta, nečega, šta je to. I u principu, ono, umem ja to da napišem te... To kad ljudi treba se naložiti i da idu negde, ja to umem. Često pogrešno, mislim, pogrešno, na pogrešne stvari ljudi naložimo, ali dobro. Ali naravno, ovo mi je bilo važno, pa je bilo posebno teško. I napisao sam nešto, mislim, i dalje stoji na sajtu negde, na sekciji o nama i to sve. Ali glavnu pointu sam zapravo skapirao na nekom od druženja kad sam izašao na scenu i trebalo da kažem, i naravno nisam stigao da spremim ništa, jer život. A treba nešto da kažem, i onda sam skapirao da... I u principu najvrednija stvar koju ja ljudima mogu da kažem je da dok je to bila samo preduzetnički podcast, sada više zaista nije, već duže, ali tada je primarno bio to i kao ako ste se opredelili da idete ovim putem kojim mi idemo, mi ne možemo da vam pomognemo, to znači da ste ludi, tu vam nema pomoći. Ali ono što možemo da vam damo, to je da vam pokažemo da niste sami. Jer mnogo je strašno kad si ludi sam. A kad ima još nekog, onda postoji nada da će biti bolje. Kada vidiš da su neki ljudi prošli kroz slične stvari kao i ti, iako oštećeni ih preživeli, to ti daje nadu da ćeš i ti. Kad vidiš da su ljudi prošli mnogo gore stvari od tebe, to ti daje nadu i snagu da možeš i ti da ih preguraš. I to je u principu to. E sad, samo sam ja vremenom shvatio da nije poenta u preduzetništvu, da to jeste ono, da preduzetnici imaju dobar deo osobina koje ja tu pokušavam da promovišem, ali da nije poenta u preduzetništvu, poenta je u tome da su to neki čudni ljudi. Mi smo davno pričali o tome da ja dosta skupljam te čudne ljude oko sebe. Znam, od samog početka i ono, ja kad je bila prva konferencija, onda mi je bilo važno da
da se nekako predstavi da tih desetak priča koje su tamo ispričane u Vrsu na prvoj konferenciji nisu samo tih 10. Onda u tvom predavanju su bili svi ti ostali čudni ljudi u tom trenutku sa kojima si ti imao, ti si još tada već imao ono ozbiljan spisak ljudi koje si poznavao. Jeste, i niko tu nije normalan. Ali šta sam shvatio umeđu vremena? A vidiš, interesantno mi je da ti pominješ, znaš, kao sveden ambijent koji ne smeta, koji nema previše detalja, nema knjiga, ovog, ono, znaš. A meni je ta neka simbolika pojačala izgled vizualnog doživljaja, je svetlo u tami. Što bi moj prijatelj Lazar Bodroža lepo rekao, ujebote, ovo je nešto između crnih bisera i dok anđeli spavaju za milenijalce. to je moj prijatelj Bodi, da ga nema, trebalo bi ga izmisliti. Može da se kaže i tako. Ali jedna stvar koju sam ja shvatio vremenom i sad sam je nekoliko puta i ponovio u podcastu i stalno razmišljam o njoj, ne verujem da ću ja sad nešto toka bolje formulisati, da ću bolje da ga složim i sve, ali u suštini se svodi na to da se ja napravio podcast u kome gostuju ljudi kojima nije problem da sebi zakomplikuju život. To je to. To je to. Jedan kroz jedan je to. Zato što ljudi koji ceo život idu isključivo linijom manjeg otpora, oni uglavnom ne postignu ništa značajno. Može se desi slučajno, ali u principu, ako si svaki put birao lakši put, ti si na kraju došao u situaciju da, bez želje da bilo koga uvredim, živimo u zemlji u kojoj živimo i u okolnostima u kojima živimo, ti si došao do toga da u određenim godinama, koje mogu da budu 30, 40, 50, 60, se ti u principu ništa ne pitaš za svoj život. Nego će tebi da bude onako kako ti drugi odrede. Jer je tvoja postavka takva da ti plutaš negde i jebi ga. Možda ne možeš da pobediš struju koja je previše jaka, ali ako nisi probao, onda ne možeš sigurno. A ako si probao, onda možda ne možeš, a možda možeš da naučiš da ne plutaš i čekaš šta će da se desi, nego da plivaš uz niz struju umesto uz struju, pa da brže stigneš tamo gde treba, pa da ne znam. Mnogo scenarija tu postoji. Ali ako se samo uzvodno do kraja. Znaš, ako se samo pustiš, bit će ti onako kako ti neko drugi odredi. I ako je to tebi okej, nema nikakvih problema. Ali onda nema kukaš. Zato što pravo na kukanje u mojoj kući imaju oni koji se trude. I to je to. I to je jako teško i vrlo često uzaludno i svaki dan ustaneš i osjećaš se kao idiot, ali ti onda u toku dana se desi nekoliko stvari i sretneš ljude i vidiš i pričaš sa njima koji ti vrlo jasno pokažu da nisi. I svaki dan tako. E, pošto ja znam da ima mnogo ljudi koji se kao ja svako jutro bude sa prvom mišlju da su budale, a kojima život postane bolje mesto u toku dana, da li kada odu u kancelariju ili kada se vide sa nekim na doručku ili na kafi ili kada se vide sa osobom pored koje su se probudili, nije važno. Mislim da je važno pričati te priče. Ali da, to su ljudi koji nemaju problem sebi da komplikuju život. Nemaju problem da se u situacijama u kojima niko neće da se jave. I kažu, ja ću da probam to. Nemaju problem da se bore protiv vetrenjača, jer jedino tako nekada neko može da pobedi vetrenjača. Nemaju problem da idu u borbu koja je uzaludna. Zato što neće uvek biti uzaludna. A ako ništa drugo, bit ćeš u treningu. Pa sledeći put kad bude bila malo lakša borba, ti ćeš biti mnogo više spreman. Znaš, to je u suštini život. Barem iz mog ugla. Svako ima neko svoje doživlje, verovatno toga. I gledao sam sada neki podcast, Ilija mi poslao bukvalno pre par dana, Chris Williamson, što je osnovno sad 5 godina, bukvalno mu je ono cifre podcasta, prve 2 godine su mu bile ono ultra niske i onda je samo eksplodirao prosto.
Vidi, mislim, takvih stvari ima, ja ne očekujem da će to u mom slučaju da se desi, ne mislim da će i u tvom slučaju da se desi, jer prosto realnost je da postoji konačan nepreveliki broj ljudi koji ma ovako nešto prija i interesuje ih i tako dalje, ali mi je skroz ok da je taj broj, da taj broj raste, i da na kraju dana kad god ono razmišljam, a ne mogu baš da kažem nešto mnogo razmišljam, ali kao s vremena na vreme, da neko dođe i kaže, ja, brate, ti si toliko cimaš, kao toliko je to dobro, a eto samo, ne znam, x. Kao dobro, samo u proseku 7, 8, 9 hiljada ljudi to posluša. To je pun pionir. Meni je to okej. Da. Meni je to više nego okej. Meni je da ima 300 ljudi koje to slušaju i kojima je stalo do toga, a koji su sjajni, koje znam da su sjajni, jer ih upoznam i tako dalje, meni je to sasvim dovoljno. Mitologija nas uči šta može uraditi 300 ljudi. Možda to nije tačno, ali ja garantujem da 300 ljudi mogu da urade neverovatne stvari. Ili oni 1000 true fans, to je bio čuveni tekst. Znaš kao, kako god, ali ja sam počeo da pričam klincima na fakultetima, ono, na studentskim konferencijama i slično pre, pa više od 15 godina, 17, 18. I ja sam tad shvatio da se ja obraćam u amfiteatru od 300 ljudi, ja se obraćam jednoj osobi. Dve, tri, pet, ali jednoj osobi u suštini. Jedna osoba će iz te prostorije izaći drugačije. I meni je to okej. Ja se ne potresam oko toga. Ja bih voleo da je više, ali meni je skroz okej da postoji jedna osoba. Zato što ću ja da dođem 500 puta u 15 godina i 500 put je to 500 osoba. Što je sasvim dovoljno. To sam sad ubacio u predavanje. Goga Risteski mi je bila ovde i trenutak kad sam je pozvao podcast, ja pišem, rekao, želiš, video sam je kod drugara iz Netokracije, rekao, hoćeš da dođeš, pričam o TikToku, ja, baš ti hvala što si me zvao, znaš, 2013. Minić, Gaga i ti, vi ste mi promenili život, kao tad sam prvi put čula da ovo s čime se ja bavim možda bude i profesija, i onda vidiš, znaš, meni je to promenilo taj dan, mislim, ono, tu godinu, zato toliko sam se oduševio kad mi je tako napisalo to. Ti kažeš, promenit ćeš jednoj osobi život, i ono što je najinteresantnije je to što ne znaš ko je ta jedna osoba. Znaš, i to čuješ posle nekoliko godina i onda ti to potpuno promeni. Ali to je ono, znači, ne ideš sa ciljem da ostvariš rezultat, ideš da uradiš svoj posao kako treba. Mislim, imaš ovde Sinek, Infinite Game. Ja nisam otišao da bi mi neko prišao, da, ja sam otišao zato što mislim da treba i to je to. I u konačnici, kad se otvori neki Excel posle 10 godina i podvuče crta, to će za mene da ima smisla. Ja sam mnoge stvari u životu radio tako. Svi kažu ti si budala, to nema nikakvog smisla. Ja kažem, važi, važi, nema nikakvih problema, sednem, radim 2, 3, 5, 7 godina, 10 godina na nečemu i za mene to ima smisla. I suštinski, mene uopšte ne zanima da li za nekog drugog ima smisla. Ja nikad nisam, mislim, to jeste čudno, ali i ne znam zašto je to tako, nisam nikad ni razmišljao preterano. Ja nikad nisam tražio neku vrstu društvene potvrde za stvari koje ja radim. Čak ni potvrde okruženja. Moje okruženje, ne mislim na ono neposrednu porodicu, ali sve koji su izvan toga, nikada nije razumelo ono što ja radim, niti mi je to imalo smisla. Ni ja nisam razumeo kako oni mogu da žive živote koje žive, pa eto. Znaš, za mene je imalo smisla. I možda je najvažnija stvar koju sam naučio od svojih roditelja, zašto, mislim, pored činjenice da su stvarno bili divni roditelji, Keva i dalje, naravno, najvažnija stvar koju sam naučio je da su u trenutku kada je to delovalo potpuno iracionalno i nenormalno imali poverenje da ja znam šta radim. Ništa nisu trebali da urade. Samo su trebali da me puste. To je lepo osjećaj. Ne znam mnogo roditelja koje bi pustili. Znaš, zato što su pustili, desile su se neke jako dobre stvari. Da nisu pustili, desile bi se isto tako, samo bi se desilo uz konflikt.
ali ovako su se desile u mirnodopskim uslovima, što mislim da je dobro. Ali, znaš, ja sam jedno duže vreme, verujem, imao jako dobar track record. Sve što smo se dogovorili, ja sam ispunio. I u nekom trenutku sam rekao, e, ovo sad meni važno i treba mi, i on je rekao, dobro. Mislim, kad kažem track record, ja sam rekao da ću budem za generaciju. I bio sam. Nije to bilo njihova želja, njih bilo baš briga. Mm. Jednu stvar me Keva zajebalo. Mislim, rekao sam je to skoro. Davno sam je pitao, bio sam prilično mali, mislim da ima to i u knjizi negde. Davno sam je pitao šta bi ona želala da ja budem. Jer to je uvek bila ona priča, znaš, tetke, babe i svi ostali, da budeš lekar, da me... Evo mančmelo pitanja za druge podcaste. Šta su roditelji želi da budete kad porastete? Ako neko kreće podcast. I Keva mi je rekla, ja bih samo želala da budeš dobar čovjek. I zajebala me. Zato što je trebala da mi kaže, ja bih samo želala da budeš srećen. Jer te dve stvari često nisu u korelaciji. U idealnom svetu bi bile u ovom, često nisu. Ali nema veze. Šta je mogla da poželi, ovo je skroz okej. Zamisli da je poželjala da budem lekar, a da sam ja imao potrebu da ispunim. To bi stvarno bilo strašno. A ovako, nije loše ispuno ni za mene, ni za ljude oko mene koje volim, mislim ni za neku širu sliku, ali da, malo bi drugačije targetirao da sam imao druge KPI-e. Ali okej, nije ni ovo loše. Zadovoljan sam. Pa i kad ćaskamo, što je onda dobar čovjek? Što je dobar čovjek nesrećan? Pa zato što živi u društvu koje nije fair. I nije fair nigde, ali ovde baš nije fair. I zato što živi u društvu konstantne traume, koja traje 30 i kusur godina, u kojoj se suštinski dešava to da to neko komunističko, socijalističko, kakvo god društvo, koje jeste, ja nisam nešto mnogo proživeo u tome, ali iz svega što čujem, vidim, pročitam, vidim da je to bilo društvo, možda ne bratstva, ali ono jedinstva, zajedništva i društvo u kome je u principu svima bilo bolje nego što bi bilo da su bili u nekom drugom obliku društva. Dakle, nikom nije bilo baš sjajno, ali je postojala briga o tome da ljudima generalno bude dobro, da neke bazične potrebe budu podmirene, da svako može da ima neki život koji je dostojan čoveka i tako dalje. Postoje naravno primjeri koji nisu imali tako nešto iz raznih razloga, to društvo nije bilo idealno, daleko bilo. Ja nisam levičar i nisam ljubitelj saranskih levičara danas. U proseku, razumijem šta mislim. U proseku je bilo, u proseku, u većini slučajeva je bilo bolje nego što bi bilo u nekoj drugoj postavci stvari. Sad, možemo da pričamo da je to bilo bazirano na kreditima, na ovim, na onim, pošto nam je sad sve super i sve je bazirano iz cash flow. Ali ono što je realnost, to je da je niz tih trauma koje se desile doveo do toga da jedan veoma veliki procenat ljudi gleda samo svoje dupe. I ti njima ne možeš da zameriš. Jer u uslovima konstantnog ratnog stanja i sranja, to je jedini način da preživiš. Ne možeš da vodiš računa da svih 50 ljudi tu, da im svima bude dobro, jer pada bomba i neko će da pogine, pa gledaš da ne pogineš ti. Ali je problem što 30 godina kasnije mi nismo izašli iz tog režima, jer nama suštinski ni u jednom trenutku trauma nije prestala. Odnosno, ona jeste prestala na trenutke, ali uvek bila dovoljno blizu da svi znaju da, ono, mislim, uz dužno poštovanje, kad rade probe onih sirena, i meni i dalje dođe da streljam nekog što to pusti ljudima. Zato što znam kakve to traume izaziva kod svih onih koji su bombardovanje preživeli u dosta teškim uslovima. Ili su nekog izgubili u celom tom procesu. Jasno mi je da mora da se proba. Nisam budala, ali
to jeste ono trigerovanje ljudskih trauma na jednoj velikoj skali. COVID je takođe to uradio i gomila stvari koje se dešavaju su prosto takve krize. Da, evidentno što si rekao, kao nisam ja, znaš, kao kad u tim situacijama da se pojavi taj, nije na mene pala bomba, neke bomba, neke COVID, neke ovo, neke... Znaš, znaš. I u celoj toj postavci stvari neko ko ceo svoj život provodi pokušavajući da svet učini boljim mestom i zbog sebe i sebi bliskih ljudi i svoje porodice, ali i zbog svih ostalih, to je dosta teška borba u kojoj si vrlo često usamljen i svaki dan se osjećaš kao budal. Ok, veliki sam dečko, navikao sam se. Nekom trenutku sam možda počeo malo i da uživam, pa mi je to i to prošlo. Ali realnost jeste to da nije ni malo lako. I to je ona priča, Vlada Kovač voli da priča na tu temu, mi imamo malo drugačiji pogled u vezi svega toga, pošto sam ja ono čovjek koji u životu napravio mnogo zajednica i bio učesnik u kreiranju, ali i ono single-handedly napravio razne stvari, i ja u suštini duboko verujem u to da je ključ uspeha zajednice da ti bude više stalo do opšteg dobra nego do sopstvenog. I da se na tome bazira sve. Da ti nećeš uraditi ono što tebi najviše odgovara, nego ono što znaš da će drugima da više prije. Što znači da često ideš protiv sebe, možda ne ekstremno, ali dovoljno da ono, komplikuješ sebi život i ne ideš linijom manjeg otpora. To je mnogo teško. To je mnogo teško raditi stalno. To je kao da konstantno guraš zid. E jebi ga, ja nemam problem da guram zid, jer me guranje zida dovelo do svih onih divnih i dobrih ljudi koje imam u svom životu i svih dobrih stvari koje su mi se desile. Može i drugačije. Možda bi drugačije bio srećniji. Sigurno bih drugačije bio bogatiji. Ne verujem da bih bolje spavao. Ne verujem da bi se bolje osjećao. Ne verujem da bi da bi mi život bio bolji. Možda bih ja samo bio srećniji. Kao što sam siguran da bih bio srećniji da sam jedno 40% gluplji. Jer ne bih razumeo sve stvari koje se dešavaju. Znaš, jednostavno ne bih razumeo, ne bi procesor mogao da obradi toliko stvari u jedinici vremena. Ali, znaš kao, bio bi srećniji da sam 15 cm više i da imam zdrava kolena, da bi igrao košarku verovatno i dalje. A pošto se ništa od toga nije desilo, ja sad mogu da razmišljam šta bi bilo kad bi bilo, a mogu i da probam sa ovim kartama koje su mi podeljene da odigram najbolje što mogu. Pa, vidjet ćemo, bit će nešto verovatno od toga. Deo tog guranja zida je bilo i moja firma. I mislim da je tu bio ozbiljan jedan zid za guranje. I dalje mnogim ljudima je jedan od omiljenih projekata na domaćoj sceni koji je dosta toga promenio. A zapravo je tebi bio prostor da ispričaš neke super priče koje nisu bile ispričane do tada, da se posvetiš kvalitetnim preduzetnicima koji su se bavili onako svojim poslom iz srca. Baš se videlo da su neki od tih priča. Neki od tih priča su i tim preduzetnicima promenile njihovu životnu priču. Skoro sam baš sa nekim analizirao domaće kiflice. I Miloš stalno pominje tebe i taj tekst na mojoj firmi. Koliko te to... Hoću posle da uđem u poređenje formata između toga i podcasta, ali kao predpriprema za Pojačalo, šta ti tu ono naučilo, šta si tu naučio u svemu tome, ispričaj mi nešto iz tog ugla. Pa, to je bio projekat koji sam ja godinama želeo da radim. Samo se nisu stvorili uslovi da se on desi. Nisu se stvorili uslovi u smislu nije bilo adekvatne podrške. Bilo je interesovanja, taj projekat je pičovan jednoj banci 6 godina ranije, oni su bili oduševljeni i pitali da li oni mogu da oko svakog testa... Šest godina ranije. Wow. Možda i više. Pitali su da li mogu ispod svakog teksta da stave kreditni kalkulator i okolo da stave banere, i ja sam rekao ne dolazi u obzir. Pa ne, ali nama to bi onda bila racionalizacija za projekat i sve. Ja sam rekao, dobro, poštujem da bi to vama bila racionalizacija za projekat, to bi meni bio razlog da ne radim taj projekat, zato što kada to uradite tako,
sve ono što se nalazi između vaših banera nema za publiku nikakvu vrednost. Pa ne, znaš, ali to mora biti brendirano u nas. Nećete vi da ostanete uskraćeni, ali to ne može da bude brendirano u vas, zato što ljudi ne žele savet od banke. Banka je, uz dužno poštovanje, biološki neprijatelj svakog građanina i svakog preduzetnika. Vi pokušavate da se predstavite kao neko ko to nije i istini za volju, ta banka to zaista nije ni bila, ali je banka. Znaš, ono, prvo u startu, znaš, first we kill all the lawyers. Pa onaj gore nekih razvrstava. Sve okej. Okay. E, isto priča i s ovim. Pričali smo, oni su insistirali na tome, ja sam rekao, dobro, nema nikakvih problema. Mislim, što se mene tiče, imate ono, one pager o projektu, uradite ga vi sami ako hoćete. Nemate prepreke što se mene tiče. Dao sam vam ideju, uradite. Ja nemam drugo rešenje da finansiram. I ja, naravno, nisu uradili, jer mora neka budala da se bavi time. Ja, budala koja je trebala, nije htela. Ovaj, ništa se nije desilo par godina sa tim. Ja jesam u nekoliko navrata razmišljao da možda probamo to da napravimo skroz volonterski i sve, ali sam shvatio vremenom da, prvo, mislim, ja više nemam 16 godina, mogu zapinjem ko magarac 20 sati dnevno, ne mogu, a i neću baš, naročito na duge staze, ali ti ljudi koji bi trebalo tu da mi pomognu nisu ljudi od 19 godina, od 16 godina i slično, to su ljudi koji imaju neke karijere, živote, profesije, obaveze i tako dalje, i da bi oni bili posvećeni tome, mora da postoji određena ozbiljnost, jer u suprotnom će to vrlo brzo pasti na liste prioriteta u njihovom životu, čim se pojavi nešto drugo. Mislim, i ovako, kada je projekat bio to što je bio, naravno, kad ne znam, neko ono, ostane u drugom stanju ili se desi neka ozbiljna promjena na poslu i sve, naravno da ta osoba napusti projekat, ali tu su trebale da se dese zaista velike stvari da do toga dođe, a i ti ljudi su se najčešće vraćali na projekat čim su bili u prilici. Ovaj, smatrao sam da ne postoji šansa da se to ono, razvija potpuno volonterski. U tom trenutku 2011. 12. 13. priča o bilo kakvom ono, donationware biznis modelu ne postoji. Nema Patreona, nema takvih stvari da su aktivne ovde, i taj projekat je ono stajao sa strane. Dok jedan predivan čovjek koji se zove Vlada Tošić nije pozvao i rekao, e, ja sam nešto razmišljao. Ajde pričam. Ja sam došao i pričali smo, i on je meni rekao šta mi je rekao, a rekao mi u suštini da su oni skapirali da te kampanje koje oni rade za biznis kod telka nema nikakvog efekta, jer, mislim, to nije ono besplatan dizer 6 meseci, to su ponude koje su vrlo generičke i suštinski se ne menjaju. Menjaju se kada ti imaš veći broj pretplatnika kod njih, pa onda imaš neke dodatne povoljnosti, ali suštinski osnovna ponuda je osnovna ponuda, nema tu neke mudrosti, nemaš ti o čemu da obaveštavaš ljude, ta ponuda je takva kakva je. Da te kampanje koštaju, da je efekat nikakav, i kao, aj probamo nešto drugo. Jel bi ti imao ideju šta da probam? I ja sam to sutradan poslao, on je to pogledao i rekao, dobro, to je to. Sad ću ja da zovem moje. Skupio te njegove. Oni su rekli, da, to je to. I kako to obično biva čak i u efikasnim korporacijama, samo 13 meseci kasnije projekat je ugledao svetlost dana. Ali smo mi vrlo brzo, nakon što smo dobili ono inicijalnu potvrdu od svih stakeholdera da su zainteresovani, da im je to super, da mi smo krenuli već da ono formiramo tim autora, znali smo ko će budu autori, mislim da se razumemo, i kao formiramo tim, pravimo plan šta ćemo da radimo i tako dalje. I mi smo ušli baš onako u dobrom treningu, celu tu pripremu i sve, i kada je projekat krenuo, bilo je vrlo jasno da to nije još jedan content projekat koji neće ničemu da služi, nego je to bio projekat koji je vrlo brzo postao po mnogima, mislim, ne želim da ono, kao pričam i nešto se hvalim, ali drugi ljudi smatraju da je to najbolji content projekat na srpskom tržištu ikad.
verovatno regionalno, ne zato što postoji kulinarika, ali ovaj, ako pričamo o ovako nečemu, o biznisu, o vrlo specifičnom segmentu, teško je napraviti nešto drugačije i bolje od toga, zato što nema mnogo ljudi koji to mogu da naprave, a ima još manje ljudi koji to mogu da oplemene nečim svojim. Ja sam uspeo da ih skupim dobrim delom tu, zato što su svi nenormalni i svi su hteli da slušaju jednu budalu koja im je rekla to ima smisla. Slušali su neko vreme, onda su videli i sami da ima smisla i nije bilo potrebe da ih bilo ko ubeđuju bilo što drugo. I to je to. I eto, mogu da kažem ekskluzivno bez da mnogo otkrivam, ali ta priča se završila, nije se završila onako kako je trebalo. Svašta se tu i posle toga dešavalo, što isto nije trebalo da se dešava, ali to sve na kraju dana nije bitno, pošto 5 godina kasnije, dosta pametniji i iskusniji, ćemo praviti ponovo nešto slično i prilično su sigurno da će da bude još bolje. Pa ekstra, zato što je to stvarno znalo da neki od tih, jako mali procenat zapravo tih priča sam već znao, ali sam baš uživao i bukvalno sam čekao svaki sledeći intervju, a sa druge strane baza znanja je bila ogromna i svima nekako bilo žao da je to prestalo, ali pojačalo bilo, mislim, duhovni naslednik toga. Pa samo, druga forma, ali neko, ali to je kad ti daš svoj lični pečat nečemu, prosto sve dalje što nastaviš nosi taj tvoj pečat i nosi pola brandinga. U suštini ti intervjui jesu ono što se najviše pamtilo, te lepe priče, iz više razloga. Jedan je što su priče stvarno bile jako pažljivo birane i zaista fantastično ispričane i napisane, a jedan veoma bitan razlog je i to što je moj prijatelj Stefan Đaković ih uslikao na način koji je apsolutno neverovatan. Da. Siguran sam da je i njegovoj karijeri mnogo doprinelo to što je toliko različitih stvari ovekovečio na tako sjajan način. Ja često prođem kroz taj folder koji ima nekih 150 ispričanih priča i fotke sa tih snimanja i jeste to bilo pre 7-8 godina i jesmo mi bili mlađi i jeste Stefan tad bio klinac, ali je bio pakleno talentovan i dobar klinac koji među vremenom postoje još mnogo bolji. Ali vrednost toga nisu bile te priče. Te priče su posle počele da pričaju svi, iako i dalje apsolutno tvrdim niko na pravi način i ni ja ih nisam sve ispričao na najbolji mogući način, ali sam ih ispričao na način koji je imao jednu vrlo važnu komponentu koju većina drugih nema, a to ispričao sam ih s razumevanjem. Jer ja sednem sa tim ljudima i oni vide da je preko puta njih budala koja razume to što se njima dešava, ima sve te iste ili gore probleme i kad ih postavim, mislim, Milica Čalija je to najbolje objasnila svoje vremeno. Ti mene kad si pitao, delovalo je kao da ti je stvarno stalo. Nije delovalo, stvarno mi je bilo stalo. Ja sam zato došao. Možda je meni taj dan bio užasan, ali tih 2 sata, 3 sata, to je najvažnija stvar koja postoji na svetu. A posle toga ćemo da se vratimo u pakao i da se borimo sa demonima. Ali tih nekoliko sati to je najvažnije. I to jeste bilo najvidljivije, ali nije bilo ni najčitanije, ni dugoročno najznačajnije. Meni je bilo važno, jer ne postoji bolji način da inspirišeš nekog i da mu pokažeš od učenja po modelu, odnosno da mu pokažeš da ima neko tamo koji je već to probao i uspeo, pa možda ima smisla da i on proba svoju na izgled besmislenu ideju. Nema veze, ovo je 100. epizoda, svašta se dešava, malo puklo snimanje, nastavljamo dalje. Ponovit ću, pošto ja ne znam gde sam stao. Stao si, kada ti je Milica rekla da stvarno razumeš pitanje i da se osjećaš iz tog ugla. Kao da mi je stalo. Kao da ti je stalo. Pa pošto ja ne umem da lažem da mi je stalo, onda je meni ipak stvarno stalo. I to i jeste negde bila poenta, ali kažem, to nije bila najveća vrednost tog projekta. To jeste bila lepa stvar koja je bila vidljiva, inspiracija za ljude i sve slično, ali suština tog projekta zapravo jesu bili
ti sadržaji koji su bili deo baze znanja, koji su rešavali probleme preduzetnika, kojih ima jako mnogo, a koji suštinski najčešće nisu preterano teški i veliki, ali su najveći na svetu kad nemaš koga da pitaš i kad nisi siguran šta da radiš po tom pitanju i kad googlaš i nađeš pet različitih odgovora, e onda da dođeš na mesto na kome veruješ pa nađeš jedan odgovor koji je tačan i onda si u tom smislu siguran. Mislim, kroz tih nekoliko godina rada na projektu nama su se javljali i iz računovodstva, knjigovodstva najvećih firmi da nas pitaju za savjet kako šta da rade i znamo da se u Poreskoj upravi i u Ministarstvu financija i u još nekim državnim institucijama su se naši tekstovi štampali i kačili na oglasne table da ljudi vide kako treba da se objasni nešto jezikom koji razumeju homo sapiensi. I naša najveća vrednost je upravo bila u tome što ja na tome insistiram i dan danas, što smo pravili sadržaj na kompleksne teme koji je bio za ljudsku upotrebu. Jer uglavnom se o tim stvarima ne piše i ne govori na taj način. Pa to fali nam prevodilac. Znaš šta je problem? Falio nam je prevodilac, onda smo dobili prevodilace koji su to radili onako kako treba, a sad smo došli do toga da se sve banalizuje do nivoa vulgarnosti i da su za sve rešenja TikTok dinamični klipovi u kojima ljudi kažu da imaju rešenje za svaki vaš problem, iako realno ni sa jednim malo ozbiljnijim problemom ne bi smeli i znali da se uhvate u koštac. Ali oni znaju da 80% ljudi koji će im se obratiti ima banalne probleme i oni su sigurni da će te probleme rešiti. Ja sam veliki protivnik toga. Ja sam veliki protivnik ove inflacije ispod prosečnog sadržaja i inflacije stručnjaka koji ne mogu ni po kom kriterijumu da budu stručnjaci, jer jednostavno da bi bio ekspert u nečemu mora da postoji određena kilometraža. Ne samo broj godina, ne samo broj klijenata, ne samo, ne znam, budžet koji si potrošio, ne samo broj tekstova koje si napisao, nego, brate, šta si ti zapravo propustio kroz ruke. Može neko da postane ekspert u 25 godina? Može. Ako je počeo sa 12. I to je to. Ali dobro, kažem, to je ono, u životu biraš da li ćeš da ideš jednim ili drugim putem, ja idem onim težim, zato što mislim da to ima smisla, i od toga koji put izabereš, zavisi kako ćeš se ponašati da bi došao do rezultata. U suštini, verujem da svako ko ima trocifren IQ može da razume na koji način može da zloupotrebi algoritme danas da dođe do jako velike pažnje velikog broja ljudi. E sad, što sam ja dovoljno rano u životu gledao Spider-mana i iskapirao tad da with great power comes great responsibility i shvatio to vrlo ozbiljno, to verovatno nisu svi ti ljudi gledali. Ili, ne znam, imaju neku drugu vrstu ambicije u životu. Kako god, svaka čast svakome nek radi kako god misli da treba, ali, znaš, u idealnom scenariju ja apsolutno ne bih želeo da budem bilo kakva vrsta poznate ili polupoznate osobe. Da sam imao gde da čujem priče koje sam hteo da čujem u pojačalu, ja ga nikad ne bih napravio. Ja se kroz sve te stvari kroz koje sam bio aktivan godinama unazad, u nekom trenutku sam seo i neko mi je tražio, zamolili su me za neku, hteli smo da pravimo neki kao interaktivni CV za neki projekat, nebitno. Kolega je hteo da kroz to pokaže UI, UX veštine, a pošto mu je moj CV interesantan, jer izgleda kao da je biografija porodice od 14 ljudi koje se svađaju međusobno, kao, ajde samo to je cool, a kao, ajde, treba mi da mi izmapiraš tvoje autorske tekstove. Posle 500-tog sam prestao da skupljam URL-ove. Znaš, kao, ja sam napisao 500 nečega što je objavljeno javno. U 99% slučajeva tu ne postoji moja slika. Ja nisam neko ko voli
da vidi sebe na kameri ili voli sebe u bilo kojoj vrsti javnog nastupa. Ovo je nešto drugo, ti i ja smo prijatelji, sedimo, mm-hmm, pričamo. Sad što jebi ga što je tu sad kamera, ne mogu ja sad tu da utičem na to. Ja bi to sve pogasio i mi bi nastavili da pričamo. Ugasilo se samo jedno. Pa dobro, eto vidiš, tehnologija me razume. I am iPhone Whisperer. Ali pošto to ne može tako, onda ja uzmem i radim stvari koje su protiv moje prirode, zato što smatram da je važno i zato što trebam da vremenom postanem dobar u tome i eto. Ali kao i dalje, znaš, x puta kad sam sedao sa Kojotom da me on savjetuje kako treba da stvari budu bolje za YouTube, sve što je on meni rekao, ne sve naravno, ali većina onoga što je on meni rekao, ja sam rekao, ne dolazi u obzir, ne pada mi na pamet. Pa ne, ali kao ti kad bi to dinamičnije i kad bi malo više clickbait i to, ne. Ovo je za dobre đake. One koji su čitali lektiru. Mm. One kojima pažnja traje duže od 45 sekundi. Ako ne, ako to znači da će me slušati 100 ljudi, couldn't care less. Mm. Jesu tih 100 ljudi do jaja? Super. Jel nema ni 100? Pa dobro, ja to na kraju dana i onako snijem za sebe. I to je meni skroz okej. Okay. Ali gomila proizvoda globalno su nastali tako što ljudi nisu to mogli sami da pronađu za sebe, prvo da reše svoj problem. Pa mislim, to je jedan od načina, tako su nastali većina mojih biznisa, ali ili toga nije bilo, ili nije bilo onako kako sam ja hteo da to bude i verovao sam da tu postoji još nešto. Naravno, kada odrasteš, onda naučiš da neke stvari treba i drugačije da se radi, da postoji istraživanje tržišta, mm, i sve što uz to ide. Ali opet, kroz istraživanje tržišta, kroz bilo koju vrstu takve analize koja prethodi nekoj dobroj ideji, ti možeš da dobiješ samo u suštini ono što možda dobiješ i od ChatGPT-a. Samo derivativne stvari. Mm-hmm. Jel vama treba veća flaša za vodu? Treba nam. Neće ti objasniti da treba da napraviš water cooler, nego će ti reći da ljudima treba veća flaša za vodu, ili što bi Henry Ford rekao, da sam pitao ljude šta žele, rekli bi mi brže konji. E, ta vrsta kvantnog skoka, mm-hmm, odnosno ta vrsta diskontinuiteta u odnosu na inicijalnu ideju, tako nešto ne može da dođe kao derivat postojećeg. Mislim, sada ne može. Za 6 meseci ili godinu dana možda će AI moći i tako nešto. Može i sad, tako što uzme i napravi sve moguće scenarije, pa jedan od njih taj. Ali kako da zna da je taj onaj pravi, mislim da to neće baš tako ne lako da se desi. Pošto trenutno imamo situaciju da je ono AI generated content zanimljiv, u nekim situacijama jako lepo napisan, ali u suštini je govor confident idiot. Confident idiota imamo sasvim dovoljno već sad u javnom diskursu, tako da ja bih voleo malo više kritičkog mišljenja i sve ostalo, ali dobro, nebitno. Poenta jeste, ti praviš odluku i dogovor sa sobom šta je ono što želiš da radiš i zašto to radiš, isto kao i sa podcastom. Mm. Zašto to radiš? Pa ne, ja bi da postanem poznat. Nećeš tako postaneš poznat sigurno. Mm. Jer znaš neko ko je napravio podcast i postao poznat? Pa evo Galeb. Galeb je bio poznat 20 godina pre nego što je napravio podcast. Absolut. Kao i svi ostali ljudi koji su postali poznati zahvaljujući podcastu, svi su oni bili poznati pa su napravili podcast. Znači, jako je retko, nije nemoguće, ali jako je retko da se to desi. Ali šta možeš da dobiješ time? Kao što si nekad mogao da dobiješ blogom, kao što si nekad mogao da dobiješ forumom, kao što i sad možeš da dobiješ blogom na kraju dana, možeš postaneš relevantan. Možeš postaneš relevantan svojoj publici. Možeš postaneš relevantan u svojoj niši. Da ljudi znaju da si ti onaj što se bavi time i voli i skuplja neke čudne ljude da pričaju o automobilčićima, igračkicama. I da budeš najveći stručnjak na svetu za automobilčiće i igračkice tako što si napravio podcast i snimio 200 epizoda sa ludacima koji to skupljaju. Ako ti je to cilj u životu, perfectly fine. I svaki sledeći koji skuplja će da te sluša. Će da te sluša i kada snimiš
20 dobrih epizoda, pozvaćeš nekog ko je najveća faca i on će pogledati i vidjeti da su te epizode dobre i reći doći ću, ili će reći ne mogu sada, ali će doći za, ne znam, 20 epizoda, i ti ćeš u jednom trenutku skupiti kritičnu masu ludaka koje to zanima. Sad što tih ljudi, ja sad naravno lupam se, što tih ljudi ima 5000 na svetu, pa je najplato je da te imaš 5000 ljudi koji te slušaju, to je okej. Ako ti imaš želje koje su veće od toga, ti imaš problem. Ali nije problem ni formata, ni tržišta, ni bilo čega, nego tebe. Ali kako da ti kažem, ja nikad nisam... Imao sam skoro situaciju sa jednim klijentom na jednom projektu koji smo radili i sad već dugo radim. I imamo jedan vrlo dobar odnos, pre svega odnos poštovanja i poverenja, onda sve ostalo. Mi se uredno i svađamo i sve što ustoji, ali te svađe svi izađemo bolji. Ja nemam problem sa svađanjem sa ljudima, klijentima naročito. Jer ako je sa dobrom namerom, to stvarno može da bude zaista sjajno. I imali smo situaciju i sad kao projekat treba da se radi slično kao i ono sa početka, da je na mene kvota najniža u ovom trenutku. E, ovde je malo drugačija situacija gde sad mi pričamo o tome i pičujemo. Naš interni tim, gde sam ja jedini eksterni čovjek, sve ostalo su ljudi u firmi, pičujemo ostatku menadžmenta tu ideju i za koje smo svi spremni da stanemo, ali koju naravno oni moraju da podrže da bi se desilo. I sad mene ti ljudi znaju. Ali nismo radili na ovome toliko, ja sam došao, ispričao sam priču kao da mi je stalo, jer nije mnogo stalo, da se desi. Svi su bili jako zadovoljni, ali je jedan od njih opet čovjek koji me vrlo dobro zna i mislim da je to uradio sa predumišljajem, me je pitao, dobro, ali kao kako mi da znamo da ako budemo radili ovaj projekat, ćemo mi biti zadovoljni, da nećeš samo ti da izvučeš iz toga korist, nego ćemo i mi biti zadovoljni. I ja sam ga pogledao, nasmešio se i rekao, kao što znaš od ranije, ako ja budem zadovoljan, vi ćete skakati pola metra od zemlje. Jer ja nikad nisam zadovoljan. Ja uvijek znam šta može da bude bolje. I uvijek se trudim da bude bolje. Iako ne mora. Ja se i dalje trudim zato što smatram da je važno. Moji kriterijumi su uvek mnogo strožiji nego kriterijumi nekog prosečnog ko će to prosuđivati. Nekom ko nije u materiji, ko mi nije do toga toliko stalo, ok, naravno nije mu nevažno, ali nije mu toliko stalo. To možda nije sjajno za mene, jer sam uvek nezadovoljan. Ali dovodi do neverovatnih rezultata, zato što uvek se trudim da budem bolji. Naučio sam, ne vremenom, nego mislim i od starta sam našao način da u glavi označim šta je dovoljno dobro. Ali to ne znači da ne treba bude bolje. I to je u principu to. A gde se povlači granica? Pa granica se povlači... Mislim, znam da varira od slučaja do slučaja. Varira od slučaja do slučaja, ali prosto... potrebno je sagledati sve parametre. I oni kažu u jedinici vremena, budžetu, trenutnim uslovima i svemu ostalom, da li je to objektivno na 90% onoga što je neki maksimum. Ako jeste, to je dovoljno dobro. Ako nije, možda treba malo da ga popravimo. Ako je na 120%, možda malo treba da smanjimo. Ali nikad do sad nismo smanjili, pa nešto ne verujem ni da ćemo sad. Postoji jedna stvar, ono, na početku smo pričali o engleskom i srpskom, postoji jedna stvar koja zvuči igrom slučaja bolje na srpskom nego na engleskom, a to je bolje završeno nego savršeno. Preferiram englesku verziju, jer sam je tako memorisao, ali se slažem sa tim. Mislim, to jeste, samo je fora u tome da ja imam mali tim ljudi sa kojim radim. I interno i od spoljnih saradnika. Mislim, na kraju dana kad povučica tu nije to baš ni tako malo, ali u suštini nije to neki veliki broj ljudi. Kad vidiš šta smo sve uradili, to je mali broj ljudi. Glavna stvar je taj odnos poštovanja i poverenja koje postoji i to da ja, ako se sa nekim dogovorim nešto, znam da će to da se desi.
i ne moram da ga podsjećam i u principu nikada ne moram da objašnjavam koliko je važno i da li je važno, jer ako sam zvao, onda je važno. I to je dosta dobra polazna osnova, što znači da neće uvek sve stvari biti fantastične, neke stvari će biti samo dobre ili vrlo dobre, ne možemo da napravimo nešto što je idealno, ali možemo da postavimo zajebano visok standard i da ga se držimo. Standard je ono da se ispod toga ne ide. Preko toga može da se ide, ali ni to nije dobro, ali standard jeste ono što je bitno. Ako neko u šali što smo imali, jedan stariji kolega kome je to blisko zbog godina, kaže, vi ovo, deco, stvarno sve po JUS-u radimo. Ne, mi radimo po DIN-u. Jer ako pravimo nešto inženjerski, onda ga pravimo kao Nemci. Ako ga pravimo da bude lepo, onda ga pravimo kao Italijani ili Francuzi ili nešto slično. Ali ako treba da radi narednih 100.000 godina, najmanja kvota na Nemce. Skoro me pitao kolega jedan u trenucima nervnog rastrojstva da mu dam neki univerzalni životni savet i ja sam mu rekao nekoliko narodnih umotvorina koje volim, a nisu za citiranje sada ovde, ali jedna od najvažnijih na kraju je nikad ne igraj dvojku ako su Nemci domaćini. A pomenuo si ti neke projekte u koje si ti ulazio, u neke biznise u kojima si još uvek, Moja pijaca, Burgos, ove dve agencije, jedna za knjigovodstvo i za prevođenje. Koliko te ti, šta su te naučili ti izleti? Ako možemo da ih nazovemo izletima uopšte, ali su van tvog nekog core biznisa? Nemam ja agenciju za knjigovodstvo. Marija ima agenciju za knjigovodstvo. Marija je moja najbolja prijateljica, pa sam ja prijatelj kući. Taj deo malo... Ja to doživljavam kao da je i moje, ali nemam nikakve formalne veze sa tim. Ja sam prijatelj koji dođe i kaže, Maki, ti si car, ti to možeš. I onda kad ona misli da ne može, ja budem tu da joj pokažem da može. I kad za nešto nije sigurna, ja sam tu da je gurnem sa litice, jer ja sam taj što gura ljude sa litice. I onda oni polete. Ove ostale stvari... U nekom trenutku sam ja počeo da razmišljam o penziji. Mislim, ja već jedno 15 godina pričam o tome da samo čekam da naći na penziju, nikako da se desi. Ali ja sam krenuo da razmišljam o tome jer naravno ne očekujem da ću od penzijenog fonda dobiti nešto od čega treba i mogu da živim i ne vidim sebe kao osobu koja će da kad časovnik odbroji neki broj godina da kaže vidi, ja što sam radio sam, sad ležim i gledam španske serije i čitam masne viceve. Znači, nisam ja taj lik. Ja ću vjerovatno za nekim laptopom ili za nekom tablom za crtanje da odapnem za jedno 50 godina. Ili na nekom košarkaškom terenu. To ako bi mogo da biram bi vjerovatno bilo preferencije. Ali jeste negde bila ideja da prvo naučim neke stvari u realnim okolnostima, jer ja sam godinama savjetovao ljude koji imaju biznise iz moje vizure kako mislim da neke stvari trebaju, iako suštinski njihove biznise nisam dovoljno dobro razumeo. Jesam se trudio maksimalno da razumem i to je obično i više nego dovoljno dobro, ali nije isto kada ti pokušavaš nešto i kada imaš skin in the game. Imao sam želju da to probam, uglavnom su se pojavljivale neke zanimljive prilike za partnerstva gde moj know-how može da donese neku zaista komparativnu prednost. To su bili projekti koji su mi bili interesanti. Mislim, bilo ih je još, neki nikad nisu ugledali svetlost dana, neki su ugledali pa su relativno brzo prešli na ljude koji su to vodili jer sam ja rekao, ok, ja sebe ne vidim u ovome dugoročno i tako dalje. Ali ja jesam jedno vreme počinjao svašta. I to mi je bilo interesantno i u tome sam jako mnogo učio i to su sa te strane najvrednija biznis iskustva koje ja imam
i zato i jeste toliko raznoliko i u svakom od njih sam ja video nešto što mislim da može bude bolje. Ne banalizovaću zašto treba nam 18 sati da pričamo o tome da bi rekli sve što treba, ali razlog zašto je moja pijaca nastala je pod jedan što smo se Veljko i ja čuli, on je imao zanimljivu ideju, ja sam imao zanimljivu repliku na to i onda smo krenuli u neku priču sa tim, ali suštinski razlog je zato što ja 4 meseca nisam mogu da nigde kupim Granny Smith jabuke koje su ličene na nešto. I rekao sam, pa dobro, po Bogu, valjda ima još neko od koga mogu da se kupe ove jabuke, ispostavilo se da ima i ja sam rekao, okej, ajde mi da napravimo za ljude kao što sam ja što vole dobre Granny Smith jabuke da može da isklikće da mu donesem. Mm. Svašta nešto smo mi tu učili, svašta nešto smo pivotirali kroz vreme, ali znaš, kad izađeš iz digitalnog biznisa u nešto što ima lager, što ima dostavu, što kad prvi put osetiš celim bićem šta znači da korisničko iskustvo nije kakvo je dugme na sajtu, nego kakav je rever dostavljača i osmeh, tad zapravo shvatiš šta je realan biznis. Mislim, ja sam bio prilično svestan svih tih stvari, ali onog trenutka kad te boli po novčaniku, reputaciji i svemu ostalom, onda je stvar dosta ozbiljnija. Tako da, to je otprilike to. Sad, kažem, možemo ići u gomilu detalja, ali za svaki od biznisa ja sam video nešto što postoji, smatrao sam da nije dovoljno dobro, verovao sam da treba da bude bolje, verovao sam da mogu da ga napravim boljim, napravio sam ga boljim i uglavnom je tržište na to reagovalo dobro. U nekim slučajevima je tu bilo manje trzavice, u nekim slučajevima je tu bilo više trzavice, u svakom od slučajeva je tu bilo potrebno neko vreme krvariti da bi došli do nečega. Ja nisam nikad bio čovjek koji u fazonu sad ću ja napraviti nešto za 3 meseca, će to bude pozitivno i nakon toga to je fontana para, to je bankomat koji samo daje. Ne, mali biznisi nisu takvi, nikad neće biti takvi. Ali je to meni sjajan poligon da učim, da vidim vrlo, vrlo vividno šta se dešava sa nekim malim korekcijama koje ja pravim, koje na tuđem biznisu ne bih radio jer je njegov život i njegova porodica u pitanju, ali na mom biznisu mogu da radim jer na kraju dana su moje pare. Te koje su u riziku i to jeste zanimljivo iskustvo i vredno i neke stvari bih sigurno uradio drugačije da znam ovo što znam, ali ne vidim način da sam mogao da znam ovo što znam da ih nisam uradio pravo ovako. Tako da to je otprilike to. U većini slučajeva to je ili bolji proizvod nego što postoji na tržištu ili bolja usluga nego što postoji na tržištu. Šta to je sa Burgosom? Burgos je u nekoj stabilnoj fazi. A šta ti je tu falilo? Mislim, nije da nema burgera. Pa u tom trenutku nije bio ni jedan pravi premium burger kod nas. Aha. Znači, imao si Intergalactic koji već uveliko nije bio burger. Bio je diner, ali to nije bio burger, to je bila pljeka. Imao si Burger House koji je simpatičan, oni su momci sjajni, znamo se, imamo neki dobar odnos, ali njihov proizvod je bio okej, ali nije bio ono što sam ja hteo da pravim. Imao si Submarine koji takođe, ono, proizvod koji izgleda jako dobro, ali nije to ni po ukusu, ni po teksturi, nije prosto ono što ja želim da napravim i to je to. I računao sam da postoji prostor za nešto što je pravo premium gurme iskustvo kada je burger u pitanju, jer burger može da bude i ono McDonald's vrsta hrane, da li je McDonald's ili neki drugi brend, ali ta vrsta jeftinog, brzo spremljenog fast fooda, a može da bude i zaista sjajno gastronomsko iskustvo. Ja sam u životu jeo neke neverovatne burgere i neki od najboljih sam jeo kod mene. I zato smo ga i napravili. Opet, to znači nešto višu cenu, mada je naša cena u principu u skladu sa cenama tog tipa proizvoda i kod ostalih. I to znači nešto manju publiku, zato što ipak moraš da imaš malo istančan ukus i malo prefinjena nepca da bi mogao da razumeš takve stvari. Sjajni proizvodi nikad nisu bili ultramasovni. Ima slučajeva gde je neki proizvod koji je jako masovan, fantastičan, ali u principu je to vrlo retko. Ono što je masovno je ono što odgovara velikoj većini. Velika većina ne ume da napravi razliku između 3 vina, 3 piva. Blind taste. Tako da, to je u principu to.
to je bila neka ideja, to je ono što smo gledali da sprovedemo u delo, sproveli smo u delo, bilo je niz problema, niz komplikacija, zadesio nas je COVID u prilično ranoj fazi svega, za COVID nismo bili spremni jer još uvijek nismo planirali da krenemo sa dostavom, onda je to bila jedina opcija, ali kako da ti kažem, jedno izuzetno zanimljivo, dinamično iskustvo koje... I sad je Burger Stena eksplodirao. Pa jeste, ali dalje ja zaista uz dužno poštovanje svima ne mogu da kažem da tu ima mnogo nečega što je stvarno dobro. Ima mnogo stvari koje izgledaju jako dobro. Ali ja sam od onih što misle da hrana treba da izgleda ok, a da bude ukusna, a to kada izgleda dobro, a nije ukusna, je super za Instagram. Pričao sam mnogo o ljudima sa kojima radiš i manje više je poznata ta tvoja briga o svom neposrednom okruženju i briga o ljudima i zašto je tebi to važno? Pa zato što sam se okružio divnim ljudima i zato što smatram da ako sam u poziciji da mogu da učinim da njima život bude bolji, a u poziciji sam da mogu i na poziciji sam da jednim delom odlučujem o tome pošto sam im često poslodavac, ne baš svim prijateljima, ali velikom delu, da je to moja misija. Da je njihova misija da ostanu tako sjajni kao što jesu, da mislim sam mnogo glupo zvuči da kažem da me prate, ne treba mene niko da prati, nije ovo kult, ovo je samo jedna priča o nekom zdravom odnosu između ljudi koji se međusobno vole i poštuju, gde je svima u igri stalo do onih drugih, ali kao u igrici što svaki junak ima različite različite sposobnosti, tako i ovde postoje ljudi koji imaju različite sposobnosti, ali svako od njih briljira u nečemu i zato što smo takvi kakvi smo i zato što smo zajedno, mi smo u stanju da radimo stvari koje mnogo veće grupe ljudi ne mogu da uradimo. I zato što možemo da uradimo stvari koje drugi ne mogu da uradimo, možemo da imamo uslove koji su bolji nego na drugim mestima, a da znaš, ne dovodimo ljude u situaciju da ih bilo ko na poslu zlostavlja, izrabljuje i bilo šta slično. Konkretno što se toga tiče. Što se tiče ovog ostalog, prosto ako je nekome koga ja volim nešto važno, važno je i meni. I to je to. Ako mi je važno, ja ću nađem načina da nekako doprinesem. Kako? Nemam pojma. Kad se desi, smislit ćemo. Ja dosta dobro smišljam u hodu. Poslednjih nekoliko godina se priča o ljudima i o tome koliko su ljudi važni i otvorio sam ovo zato što poslednje vreme su prvi put u istoriji počelo otpuštanje u tehnološkom sektoru, u digitalnom sektoru i u svemu tome. A kako vidiš globalnu scenu po tom pitanju? Šta se dešava? Pa prema svemu što ja znam, ne dešava se ništa bitno. Samo se diže jako velika frka oko svega toga. Jer suštinski u prethodne dve godine je zaposleno, lupam, 40.000 ljudi, sada je otpušteno 9.000. To je na nivou pojedinačnih ljudi tragedija, apsolutno se slažem, ali u apsolutnim ciframa mi dalje pričamo o rastu koji je preveliki, nepotreban, neprirodan. I opet pričamo o industriji u kojoj kod nas, naročito u svetu, možda ne baš tako i toliko, ti ljudi vrlo lako mogu da nađu drugi posao i u principu neće biti gladni. Nije to ona situacija u kojoj se otpuštaju ljudi koji rade u automobilskoj industriji i on nema gde da rade samo taj posao. Znaš, ovde pričamo o nečemu što, naravno, treba reći, jer što ja to ne bi rekao, što se ne bi zamerio nekom bar u ovom podcastu, ljudi u našoj industriji su ekstremno razmaženi. Da ne ulazim sad u neke dodatne kvalifikacije, ali imam svašta da kažem po tom pitanju, ali jesu ekstremno razmaženi i u svetu su ekstremno razmaženi i navikli su da žive bolji život nego neko ko se opredelio za nešto što je možda ozbiljnija delatnost onoga čime se mi često bavimo. Nekad je to što radimo najvažnije na svetu. Uglavnom je to neka mrdalica na internetu bez koje internet može da funkcioniše. A i svet.
Ali realnost je da je potražnja i dalje daleko veća od ponude i da mislim da tu neće biti nekih preteranih problema, samo što je naravno neprijatan osjećaj i ono što meni užasno ide na nerve kod takvih stvari je što za dobar deo tih u dobrom delu tih situacija ja samo mislim da je to refleksna reakcija na ono što se dešava na drugim mestima, da apsolutno ne postoji nikakvo opravdanje za to što se desilo, nego evo vidi ovi su otpustili pa ćemo i mi, jer šta će da kaže selo bukvalno. Aha. Na tom nivou, mislim to je moj utisak, možda grešim, ovde je red, daj da stanemo, ne znamo šta se čeka. Ali otprilike to. Kod nas toga i dalje nema, mada postoje neke najave i priče i sve, ali ako dođe do toga kod nas trenutno se traži na jednog čoveka na tržištu pet, tako da mislim, to zaista neće biti problem. Ja mislim da je naša IT industrija jedno prilično nesrećno mesto. I nije to dobar izraz, nije ona nesrećno mesto, ona je samo kao jedno, sigurno ste viđali takve stvari, to u Americi, toga ima dosta, i u američkim filmovima ima dosta, kad vidiš neko, ima tu deca, neka se igra, ima dete koje je ogromno, ogromno, ne debelo i to, prebrzo samo porasta. Je preveliko, ali i dalje dete, i sad ono izgleda po gabaritima sleđa da vidiš drugačije obučeno, reko bi odrastao čovek, ali i dalje samo jedno preglomazno dete. E, mislim da je to naša industrija, zato što je ona ogromna, glomazna, kabasta, ogroman broj ljudi, vrlo često upitnog kvaliteta, stručno pričano, koji imaju jako dobre uslove, jer je divlji zapad i svi se takmiče jedni sa drugima da otmu svako koga mogu. A realni output toga što mi radimo je smešan. Nije zanemarljiv, daleko od toga, ali u poređenju sa nekim drugim tržištima koji imaju sličnu količinu ljudi i tako dalje, to što mi radimo je u principu na globalu beznačajno, osim u par pojedinačnih slučajeva. Zašto? Zato što smo mi u velikom procentu te radne snage više ne tako jeftini, ali i dalje onaj obični outsourcing. I taj model je okej, ako nemaš problem da šiješ jeftine dukserice ili štrikaš jeftin hod. Ja mislim da taj model na duge staze nije dobar, zato što prvo pravi izuzetno razmažene ljude jer su plate otišle u nebesa, a drugo, u jednom trenutku ćemo postati preskupi, već sad smo preskupi i ja sam siguran da bi taj bubble pukao 2022. godine da se nije desila Ukrajina. Siguran sam. Ovako smo kupili sebi par godina, ali u tih par godina, kao i onih prethodnih par godina onog paušala i testa samostalnosti, je trebalo da postanemo produkt industrija, a to se nije desilo. I dalje su produkt firme, u pravom smislu te reči, produkt firme 0,5% tržišta. Najmasovnije firme, najveći broj ljudi su klasičan outsourcing, kvalitet toga što oni rade je upitan, kvalitet ljudi koji rade na tim, u tim firmama na pozicijama najrazličitijim je vrlo upitan. Vrlo često su to ljudi koje ja dugo znam i znam koliko znaju i znam da ne mogu biti seniori ni u jednom scenariju, ali su tamo seniori jer njima treba senior, pa će da prihvate i neko ko nije, i kada tu vrstu kompromisa praviš 3 godine svaki put kada nekog zapošljavaš, dobiješ nešto što je svašta, ali nije ono što si pokušao da napraviš u početku. Tako da to je neki moj generalni utisak. Kažem, nadam se da će se neke stvari ali tu promeniti. Obično su te outsourcing firme na kraju dolazile do toga da razviju neki svoj proizvod. Ali sada se recimo dešava interesantna situacija da gomila tih outsourcing firmi zapravo ne razvija svoj proizvod, ali s obzirom da imaju već neku akumulaciju kapitala, provalio sam, počinju se ponašaju kao investitori i onda znaju recimo da budu angeli u nekom startupu, da potpuno novu ekipu dovedu kod sebe i da razvijaju neki produkt ili da investiraju, što je opet interesantno.
ali bih voleo da da brainstormujemo malo koji je to neki put od tog outsourcinga do produkta i da li uopšte postoji ili će prosto morati da se desi neki hard reset da bi se to switchovalo. Rešenje sigurno nije jednostavno, da jednostavno neko bi došao do njega već. Postoje putevi kojima može da se ide i neki su krenuli njima i neki rade takve stvari, ali opet je to u takvim situacijama, u takvim slučajima, u takvim firmama koje rade produkte, oni imaju tim ovde koji razvija kompletan produkt, ali pare od tog produkta idu u matičnu zemlju, koja je neka zemlja, EU ili Amerika. I to je okej. Okay. Nemam čak ni sa tim problem. Većinu jako uspešnih produkt firmi su napravili ljudi koji su radili u velikim sistemima pa odlučili da ih iz njih izađu i naprave nešto svoje. To je okej put. Ali i takvih firmi koje prave nešto zaokruženo, kompleksno od početka do kraja, nema baš previše. Mislim da vrlo često ljudi koji vode te firme nemaju neku jasnu viziju osim toga da žele da budu imućni, što je u redu, ko voli, ali nije dovoljno, jer čovjek bez vizije ne može da vodi ljude ka nečemu što ima smisla. On može da ljude gađa parama i oni će da rade za njega i to je u redu, ali to u nekom trenutku ljudima koji dovoljno odrastu i mogu da biraju prestaje da bude važno. Skoro smo imali jednu diskusiju na tu temu šta ti vanredno dobri ljudi iz naše industrije koje svi znamo, koji imaju to 15-20 godina iskustva, šta oni traže na poslu. I kao, pa traže platu, pa ne traže platu. Platu dobiju po defaultu gde god da dođu. To je rezultat procesa. A šta traže? Traže da rade na sjajnim projektima sa sjajnim ljudima. Jel možete to da im ponudite? Pa, jel možete ili ne možete? Vrlo je jednostavno pitanje. Pa ne možemo. Pa nećete ih privući. Privući ćete ih u nekom procentu ako ih budete gađali suludo velikim količinama para, jer koliko god da neko radi već 15 godina i ima i šteki i kupio je sve što treba, ako on smatra da vredi 5000, a ti mu ponudiš 20, on će da istrpi godinu dana jer 20. Mislim, ono, i ja bih. Ali to nije put ka bilo čemu smisleno. Ono kako ja nas vidim trenutno, i neka bude da nisam u pravu, nemam nikakav problem, ali volao bih samo da me neko demantuje konkretnim podacima, a ne na nivou pojedinačnih slučajeva, zato što postoje izuzetni pojedinačni slučajevi. Ja nas vidim kao mesto koje ti može pomoći da outsourcuješ svoj R&D, da ti napravimo nešto što je poluproizvod dovoljno dobar da ti dobiješ neke ozbiljne pare za svoj startup, svoju ideju negde napolju i da onda kad dobiješ te ozbiljne pare ili otkupiš taj tim koji ti je to napravio ili napraviš svoj tim ljudi koji znaju šta rade i da nastave to da rade. Mi smo dovoljno jeftini da napravimo taj MVP ili ono nešto prvo nakon toga, ali nema baš mnogo slučajeva gde firme odavde rade na zaista kompleksnim stvarima. Ja znam neke od njih koje rade vanredno ozbiljne stvari ovde koje su male firme za koje uglavnom niko ne zna. To su firme 20 ljudi koji rade stvari koje su nezamislive, ali to nisu one firme o kojima svi pričamo, koje vidimo na billboardima, koje srećemo svuda. One razvijaju neke stvari, to je činjenica, i oni imaju stvari koje isporuče svakog meseca i neke od tih firmi razvijaju stvari koje menjaju svet, imao sam prilike i to da vidim, ali na velikom broju ljudi, broj ljudi koji u timovima koji radi zapravo takve stvari je uglavnom manje od 10% ukupnog broja zaposlenih. Tako da ja verujem da je put ka nekoj vrsti smisla u svemu tome, da je jedna od stvari koje mora da se desi normalizacija plata, jer jednostavno nije normalno da osoba koja je junior i suštinski, uz dužno poštovanje svakome, ne zna ništa, startnu platu ima 1500 € i zarađuje u tom trenutku sa 21 godinom više nego cela porodica. Jer
to neće naučiti tu osobu nijednoj dobroj stvari u životu. Za početak objasnit će joj da se do novca dolazi izuzetno lako, što nije tačno. Ne kažem da treba da rade za 100 evra i to je besmisleno, treba da imaju adekvatne plate, ali ako to je recimo diskusija koju često imam sa prijateljima koji su iz razloga koji nisu finansijski otišli odavde. Iako recimo žive u Švajcarskoj ili u Nemačkoj, oni imaju slične plate kao što bi imali ovde. Koliko je skuplji život tamo? Mnogo. Zašto se oni ne vrate? Pitajte ih, daće vam neke jako dobre razloge zašto je to tako. Ali to su mesta na kojima ta pozicija IT inženjera u kom god profilu je veoma cenjena i poštovana, ali jedan prosečan programer ne može da bude bolje plaćen od sudije Vrhovnog suda, vrhunskog hirurga ili bilo koga ko radi neku takvu stvar koja zaista ljudima menja živote. Kod nas je to postalo potpuno normalno. Kod nas je potpuno normalno da čovjek koji je direktor banke, generalni direktor banke, ima manju platu nego team lead na nekom projektu. Znam za to. Čovjek koji je direktor neki od korporacija koje imaju hiljade zaposlenih, sanja o tome da, on ima možda sa bonusima, jer tu su bonusi veoma važna stvar, sanja o tome da ima platu koju ima developer sa 10 godina iskustva koje radi na nekom projektu. Ne kažem, drago mi je, ima mnogo prijatelja koji rade tako i drago mi je što imaju te mogućnosti, ali to nije normalno i to ne može da opstane tako. Ja često pravim tu paralelu, izvinjavam se svima koji će to da uvredi, ali u prirodi, ja se dosta oslanjam na prirodu. U prirodi postoji nekoliko stvari koje rastu tom brzinom. Jedna stvar koja raste tako je bambus. Ali bambus je najjednostavniji organizam i on raste veoma brzo. Druga stvar koja raste takvom brzinom, kada je sretneš u prirodi u bilo kom kompleksnijem organizmu, je tumor. Pa sad vi malo razmislite o svemu tome. Jer to je nešto što nam trenutno preti. Da ništa neće moći za sve one ostale ljude koji tu postoje, ništa neće moći da funkcioniše zato što će... I to pritom, ja uopšte... Evo, ajde, napravimo još jednu paralelu, još još zamerim nekim ljudima, pa ajde, možemo lagati. Ajde, nema problem. Znači, ljudi neće sednu da postanu vrhunski programeri, vrhunski dizajneri. Ljudi hoće da rade preko interneta. To je kad nekog pitaš čime se ti baviš, ja radim u IT-u, znaš sigurno da nije inženjer. Mislim, jer rekao bi. Aha, rekao bi ti da je inženjer. Mislim, rekao bi ti nešto konkretno da radi, ovako je to nešto, ja sam people happiness manager. Ne kažem da nije važno, ali upoznao sam razne i nije važno, često. I sad imaš tu situaciju da zbog, da kažem, ekspanzije, ideje o brzom bogaćenju, brzom znanju, o tome da u jednom trenutku pola Srbije se bavi kriptom, a ne zna ništa o tome i ne razume ništa o tome. Mi smo skloni tako tim idiotskim potezima. Dolazimo do toga da sad svi pokušavaju nešto tog tipa. Što je sve u redu. I deo njih će da uspe. Po moje proceni oko 3% svih koji pokušaju. Ovi ostali će da izgube neki novac, da izgube neko vreme, nikad neće uspeti, jer nikad neće ni pokušati da to urade onako kako treba, nego će da probaju da urade na foru. U fudbalu ljudi koji su radili nešto na foru su bili vrhunski majstori, pa su umeli i na foru. Ali su prvo bili vrhunski majstori, pa su onda umeli na foru. A i na internetu isto. Znaš, ali to ljudi ne kapiraju. I onda imamo situaciju da... jedno veoma pošteno zanimanje koje ja izuzetno volim, cenim, ja gradim odnose sa tim ljudima koji prevazilaze članove porodice, konobar, u Srbiji ne postoji. Znači, ne možeš da nađeš normalnog konobara mlađeg od 30 godina. Kad pitaš zašto je to težak posao i to niko neće da radi. Pa dobro, bio je uvek težak i uvek je bio posao od koga, ako si iole dobar u tome, ti zapravo možeš dobro da živiš. Ja razumijem da nije najprivlačniji posao na svetu. Ja sam konobarsko dete. Ali ako uzmeš i podvučeš crtu, za 10 godina ćemo doći do toga da
ni jednu stvar koja nije atraktivna, laka, brza i 3 meseca učiš i onda si na Tajlandu, niko neće hteti da radi. Što znači da ćemo živeti, jer će entropija preuzeti sve, da ćemo živeti u paklu. Potpuno. Mislim, već sad postoje obrisi toga. Već sad si u situaciji da kada ti treba lekar, moraš vrlo dobro da se raspitaš kod koga ideš, zato što to što nekome piše da je specijalista određene, određene oblasti medicine je isto kao što i ovome piše da je senior. Da, da. I ono, nema vozača, nema kuvara, nema konobara, nema majstora, nema ničega. Znači, ja, majstori trenutno dobri imaju dnevnicu koja je viša nego u IT-u, jer ih ima manje. Da. Zakon ponudi i potražnje. Ali i dalje ne vidim da se nešto mnogo ljudi prihvatilo toga da postane majstor. Iako se sve što ima od alata u Lidlu rasprota. Jer je teško. A što ne probate to? Zato što je teško. Ok, ja vrlo često kad me pitaju, a što ti to radiš? Zato što je teško. Zato što ovo ostalo može radi bilo ko. A ovo mora radi neko kome nije problem zapne da radi nešto što je teško. A ovo sa majstorima sam baš video i ovde po stepi i svuda. Ove, ovo za lekare je epidemija je toga, odlazak odavde, znači bukvalno. Ne, ide na potpuno ide na potpuno banalne stvari, bre. Nemaš gde da odeš da se ošišaš, više nama to baš i nije preterani problem. Ima, ali probao sam za neki podcast, sam bio u fazonu, nazvao nešto, zvao drugara koji je povezan sa svima njima i rekao, daj mi neki kontakt, nešto ovde što mi je blizu. Ja, znaš, vidim, imaju Viber i pošlim poruku i rekao, imate nešto slobodno večeras? A ja pišu, prvi slobodan termin je 1. marta. Ima i to, ali znaš, kao pre 20 godina u svakom bloku na Novom Beogradu si imao 2 muška frizera. Jer vojna lica, pa da. Mora neko da ih održava, jel? Sad, u svakom trećem bloku imaš po jednog frizera koji ne znaš iš. Što kažem, opet, nekome kao što sam ja, nije preterani problem, jer ovo može se održava vlažnom krpicom. Ali ostalim ljudima jest. Nemaš da odvedeš kućnog ljubimca da ga ošišaju. To su stvari koje koštaju značajno više nego šišanje ljudi, ali su i mnogo osjetljivije i prvo ne želiš da ti neko unakazi psa, sa druge strane ne želiš da ti neko istraumira psa. A ja znam, sticajem okolnosti, da se jedno i drugo dešava i da jednostavno u svim tim nekim uslužnim delatnostima postoji jako ozbiljan deficit ljudi. A nije priča o tome da od toga ne može da se živi. Od toga može se živi sjajno, samo je teško. Kad smo postali narod koji izbegava sve što je teško. Znaš, to je ono što je problem. Jer ja sam prilično siguran da u Americi ne postoji problem sa brojem muških frizera. Ok, ne znam, košta više. Život košta isto mnogo više, pa se to nekako izniveliš. Ali tamo ćeš naći vodoinstalatera, tamo ćeš naći molera. Ne zarađuju oni 1000 puta više nego što zarađuju ovde. I pritom, mislim, svaki put kad mi je bio vodoinstalater, moler ili bilo ko sličan, nije ni meni bilo sve jedno koliko oni u tom procesu zarađuju, ali je pitanje vrlo jednostavno, a jel bi ti radio taj posao za te pare? Pa ne bi, pa onda je sve u redu. I dalje ih nema dovoljno. Nije stvar nema u tome dovoljno, da ne može nema se... dobrih, znaš, malo pre si rekao ovo za frizere, je li to sad... Znaš, da li je danas, da li smo došli do kombinacije ili je danas teže doći do tog znanja i iskustva da bi počeo nešto da radiš, da li ljudi bez dovoljno iskustva ulaze u posao ili su se naši kriterijumi promenili? Prvo mislim da se kriterijumi nisu promenili, znanje je dostupnije nego ikad. Za svako od tih zanimljenja. Dostupnije i u velikom procentu slučajeva potpuno besplatno i apsolutno nešto što svako može da, do čega svako može da dođe ukoliko želi, ali očigledno ljudi ne žele, iz kog god razlog. I opet kažem, postalo je suštinski gotovo nebitno o kom zanimanju pričam.
Mislim, ne mora bude ni zanimanje. Može da bude skill set koji ti je potreban za život. Ljudi ne znaju da voze. Ne to što su bezobrazni, a jesu, i to što ne paze dovoljno, a ne paze. Ne znaju da voze. Zato što misle da nije važno. Kao saučesnik u saobraćaju, vrlo mi je važno. Vrlo mi je važno da osoba koja vozi automobil koji je relativno nov ume da prođe između dva automobila, gde u odnosu na automobil te osobe ima barem po 70 cm sa svake strane lufta. Ako može da prolazi tako da ne izgleda kao da je snimljeno na ono ultra slow motion na iPhone-u, to bi bilo super. Ali ne može. Pa koliko treba da naučiš to? Koliko treba? Sedneš nedelju dana, se voziš posle posla, sat vremena, prolaziš kroz takve stvari i naučiš. Znaš, kao mi smo zemlja ljudi koji dalje ne umeju da parkiraju. Paralelno parkiranje niko ne ume. Koliko treba vremena se nauči? Ali što bi ti to radio kad je ovo dovoljno dobro, pa sve je dovoljno dobro na kraju dana, sve je dovoljno dobro i zato živimo u ovome u čemu živimo. U dovoljno dobrom životu. Zato niko ne misli da treba da pokupi za svojim kućnim ljubimcem, zato ljudi misle da je potpuno normalno da kada vide da je puna kanta, stave na to puno i da ga vetar odmah oduva čim dune. Znaš, da bismo živeli u nečemu što je bolje, mi moramo da budemo bolji. Da bismo bili bolji, moramo da radimo stvari koje komplikuju život. Koliko si se vozio sa svojim roditeljima? Pa u periodu najranijeg detinjstva dosta, kasnije u periodu osnovne škole ne preterano jer nismo imali auto, ali u principu dosta, u tom najranijem periodu dosta. Gde si sedao? U 99% slučajeva nazad, u nekim situacijama na suvozačima. A kad si sedao nazad, kako si sedao? Zašto baš me interesuje precizno? Pa mislim, nazad nikad nisam bio vezan. Napred sam uvek bio vezan, i kasnije i sada sam u principu uvek vezan kada sam u vozilu, osim ako baš nije 500 metara onda nisam, ali u principu uvek sam vezan. Mislim, ali da si sedeo onako u sredini i gledao ispred sebe? Najčešće ne, nisu uvek stvari bile inspirativne, mnogo sam češće sedeo i gledao kroz prozor. A vidiš, ja sam jako mnogo gledao Ćalet kako vozi i ja sam shvatio da sam ono jako mnogo preuzeo od ljudi sa kojima sam se vozio kako se ponašaju u različitim situacijama. Mislim da ljudi dođu recimo do trenutka kad treba da voze, a da uopšte nisu imali prethodno iskustvo ono, da budu suvozači, da su gledali druge ljude kako voze, da su pričali o vožnji uopšte sa ljudima i da uđu potpuno ono, znaš, od onoga šta su naučili na obuci i to je to. Vidi, jedna od stvari jeste to šta su naučili na obuci. Pa jeste. Znam da mnogo ljudi nije naučilo mnogo na obuci. Ja sam naučio. Meni je čovjek koji mi je držao obuku. Ja sam polagao vožnju recimo u 21. 2. 3. godini, tako nešto, jer nisam hteo da položim sa 18, jer nije bilo opcije da imam auto. Što bi polagao? Pa za 5 godina da imam auto. Pa kad je bilo realno da mogu od svog rada da kupim auto, ja sam upisao, bio sam među starijima, iako sam imao tipa 22. I moj prvi auto Golf 2 i dalje zakon, sutra bi ga kupio da ga nađemo u onakvom stanju. I Nebojša to već godinama hoće da mi uradi za rođendan, ja ga ovom prilikom ako bude slušao molim da to ne uradi, jer ako ga kupi ja ću ga voziti. Ja sam došao, znao sam mnogo, nisam nikad pre toga vozio, ali znao sam manje više sve, imam fantastičnu orijentaciju u prostoru, dobro sam što se tiče mehanike i svega. Seo sam i posle ono četvrtog časa čovjek bi u fazonu, ja nemam šta više s tobom da prolazim, nema smisla nikakvog, ne moraš, možeš ovako da ideš na polaganje. Ne. Zašto? Zato što ja nakon toga treba da vozim. Nisam ja ovde došao da me spremiš da položim, ja sam ovde došao da me spremiš da vozim. Aha, dobro. Jel hoćeš onda da probamo stvari koje nisu stvari za test, za polaganje, za sve ostalo? Da. To ne znači da idemo na autoput da vozimo 160, to znači da se provlačimo kroz ulice kroz koje se ne bi provlačili inače. Jer ako mogu osnovno da savladam, idemo na hard.
Slavija u pet po kiši, petku. Znači, ja sam doktorirao Slaviju, autokomandu i bogosloviju pre nego što sam položio vožnju. Jer je meni to bilo logično. Ljudi su se ponašali kao idioti i dalje se ponašaju, ali meni to bilo sve prilično logično kako ja treba da se ponašam i nešto treba da vodim računa, šta treba da pratim i gledam. U nekim situacijama kada znam da je tu čep, ja ću izbeći to, ne zato što mi je frka od toga, nego što je čep. I nisu mi omiljena mesta u gradu nikad. Ali ja i dan danas jako volim da vozim, mene vožda smiruje. I ja ću možda i večeras nakon što ovo završimo da odem da se vozim 2 sata po gradu uz dobru muziku, jer mene to smiruje. Na kraju dana to je knjiga. To je na kaveru. To je unutra, unutra je ta playlista i to su sve priče koje sam ja sa nekima ljudima, nekim ženama, nekim, čak i u nekim slučajima, nekim kućnim ljubimcima, se ispričao dok sam se vozio tako u ono nekom obliku terapije koju volim da praktikujem. Jer ovaj grad je predivan za vožnju noću, jer tad nema ljudi. Slažemo se. Sa tim ću da završim. Za ovo prvo gostovanje u 100. epizodi, ali da dolaziš od sad češće, a ovako smo zaokružili tu 100. epizodu i mislim da je super priča za kraj. Hvala ti. Jer imam predstavu koliko smo mi pričali, ali to je u ostalom tvoj problem. Doći ću kad god me budeš zvao, ako budeš imao zašto da me pozoveš. A ono što ja mogu da ti kažem je, sad kad si snimio 100, sad si se kvalifikovao da pričaš o svemu ovome, i to nije moje mišljenje, to je meni rekao Saša Tenodi iz Surovih strasti. Kao super si se, super ti ovo sve, ali kao kad uradiš stotku, onda se javi, i nisam se ja javio, javio se on meni, da mi kaže, okej, kao diplomirao si, idemo dalje. Nisam odslušao sve epizode, jesam odslušao nekih 30-ak sigurno. Počeo sam da, od uvek sam slušao podcaste, razlog zašto ga snimam je zato što jako dugo već slušam ljude. I sad sam već uveo nekoliko rituala koji su takvi da ja realno slušam oko 40 sati podcasta nedeljno, što je previše, ali meni je to okej uz rad. I tu, ono, uglavnom su ove teme koje me interesuju, plus ima par sportskih koje pratim. I jednostavno, jako je teško da neko uđe u to što slušam redovno. Ali se dosta često dešava da kad naletim na nešto što mi je interesantno, stavim ga na onu listu na Spotify-u koje je downloadovane epizode, i onda kada ispucam to redovno, što obično bude negde oko srede, četvrtka ujutru, onda dođe to, i tu se vrlo često nađu epizode koje su stare po nekoliko meseci, u nekim slučajima epizode koje su stare i po nekoliko godina, ne znam, recimo jedan od ljudi koje redovno slušam je Lex Fridman, i tu ima epizode koje su izuzetno stare. Ima, i Rogana sam slušao neke epizode koje su jako stare. Ni jednog ni drugog ne pratim redovno, ali mislim da si našao svoj ugao ovoga što radiš, čini se da ti pričinjava zadovoljstvo, a mislim da je važno da radiš takve stvari i kad ti ne pričinjavaju zadovoljstvo, dok ne krenu da ti pričinjavaju zadovoljstvo, jel? Mislim, ima Slavimir ono sve, radi ono što ti je teško dok ti ne postane lako i nastavi da radi dok ti ponovno ne postane teško, tako nešto. Podcast je takva stvar, u nekom trenutku ćeš doći do predosjećenja i sve što treba da uradiš je da tad nastaviš, i to je to. I vrlo brzo ćeš dobiti potvrdu kosmosa, velikog arhitekte ili čega god, da ne treba da staneš, i samo je to to. Hvala što si me zvao u 100. epizodu, hvala što me taguješ redovno u epizodama kao inspiraciju. Lepo je biti inspiracija nekome ko radi sjajne stvari. Ljubomoran sam na neke goste koji su ti bili, ali mislim da je ključna stvar u tome
da si ti uvek bio jedan od onih ljudi koji imaju potrebu da pričaju neke bitne priče i da sada kada je dovoljno prošlo vremena i dovoljno pažnje bačeno na podcast, ovaj format omogućava da ti te priče pričaš na jedan način koji nije previše zahtevan i ne traži preveliku žrtvu, iako ni ova nije mala. Svaki drugi format na koji smo nekako bili navikli u prethodnom periodu je mnogo komplikovaniji i zahtevniji i samim tim dosta teži za neku realizaciju na duge staze i na entuzijazam i na mišiće i sve to. Tako da keep up the good work i ovaj, nadam se da će ljudima ovo da bude interesantno, da ću se načitati nekih zanimljivih komentara, a i ovih ostalih koje ću kao i do sada uvijek u životu ignorisati. Hvala ti. Hvala. Hvala vam što ste gledali još jednu epizodu, još podcast jedan. Ovo je bio moj razgovor sa mojim starim drugarom Ivanom Minićem. Hvala vam što ste uz nas. Ostavite nam komentare kako vam se dopala ova epizoda. Pozdrav i želje, čestitke za 100. epizodu. Ako niste do sada, subscribeujte se. Hvala našim sponzorima, Beans Coffee, s kojim sam razgovarao sa Ivanom, i Skandinavijan dizajn centru, u čijim stolicama su čak i nas dvojicu izdržale u toku ovog podcasta. Hvala vam, to bi bilo to. Kao i uvek, vidimo se i slušamo sledećeg četvrtka. Ćao, bye, bye.